El Chapo je pre svega brend odeće za pse. Desilo se tako što sam ja prodao motor. To je obezbedilo taj neki kapital da u datom momentu mi možemo da funkcionišemo. Radnje u Nebojšinu 41, opština Vračar. Historical. Popularni historical, tako znaju je. svi, ne? I da to bude i Beograd, i Srbija, i Vračar, i Dorćol, i Voždovac, šta sve imamo, Zemun i tako dalje. Jednom nedeljno imati termin za šišanje i sređivanje pasa koji se udomljavaju, tako da nam se ljudi mogu slobodno javiti. To je naš mali doprinos, način na koji mi možemo da pomognemo. Ako me pitaš kako je nastala ideja, nemam pojma ko je predložio. Ekipom iz King's Choice, koji su naši jako dobri prijatelji i drugari, smo napravili jednu lepu modnu reviju za pse prošle godine u oktobru, koja je bila u Delta City. Kada se pas navikne na jedan princip i na jedan režim, a onda nakon toga vlasnik želi da promeni. Šapo je neko ko je pobegao iz zatvora, ko je dono krojeve, ko je ovo. Šapo ima tu neku gradsku priču urbanu. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast, mesto gde pričamo priče o našim ljubimcima. Naš današnji gost je vlasnik jednog malog, ali jako kreativnog pet shopa, od koga ćete čuti jednu preduzetničku priču, jako lepu, i neko ko je krenuo od nule. Pet shop se zove El Chapo i vlasnik je Lazar. Lazo, dobro mi došao. Hvala, bolje vas našao. Lazo, kako ti se čini kod nas? Malo pre sam vas nahvalio, ne znam da ne preteram, da se ne obrazite, ali stvarno je prelepo i evo, komotno se osjećam, prelepo se osjećam, tako da svaka čast za interijer i ovo je ženska ruka, sigurno žensko oko. Ovo... Pa da, ne bi sad 100%, ali bilo je, da kažemo 50-50 da je svaka bilo. Čast, svaka čast. Generalna ideja je stvarno da bude domaćinski, da bude toplo i da se osjećaš, u stvari da svi gosti osjećaju kao kod kuće. Samim ti će i priče da budu kreativne i to je to. Jasno. Lazo, ajde da krenemo od toga, od El Chapo. Za ljude koji ne znaju šta je El Chapo, u par rečenica, kako ste krenuli, odakle ideja, gde se nalazite? Znači pričamo za ljude koji ne znaju za vaš brend. El Chapo je pre svega brend odeće za pse, to je prva stvar i kako je u stvari nastao. Sada Chapo ima i lokal gde se nalazi i sam shop i gde se nalazi i grooming i čuvanje pasa i tako dalje, ali da se vratimo malo unazad, 2 godine unazad kada smo krenuli, Chapo je nastao kao ideja da se tržištu ponudi nešto novo, drugačije, inovativnije, kreativnije, prosto verujemo da je cela ova industrija, složit ćemo se, bazirana na emociji, bazirana na tim nekim lepim notama, na tim nekim stvarima koje nas povezuju sa životinjama, tako da, konkretno u našem slučaju sa psima, tako da je nastao u toj želji da se stvarno ponudi nešto kreativno. Mi kao El Chapo brand pričamo tu neku drugačiju priču, dali smo Chapu taj neki lik, on je doslovno čovek koji ima svoj karakter. Vidi, to mi se jako sviđa, jer generalno u pet show sve ovo što mi pričamo ovde, to je kroz prizmu našeg CEO-a i neformalnog u stvari CEO i svih ostalih drugara, tako da super je. Tako je, pas je osnova i kod nas je El Chapo pas koji je osnova i kome smo mi dali identitet, tako da Chapo je došao sa jednom idejom da okupi celu zajednicu i naš slogan je Grizemo zajedno i stvarno nije ideja, naravno mi smo brand, naravno mi smo firma i naravno poslujemo i tako dalje, pričat ćemo i o tome. Da, i vratit ćemo se i na to. Da, ali je osnova toga da se stvarno napravi neka zajednica, neki community, da to stvarno bude na tom nekom nivou, da prosto se ljudi poistovete sa tim. Znači, kao što ti voliš da nosiš neki brand, nečiji brand, zbog nečega, tako smo mi jednostavno videli da postoji prostora, doduše i uz ankete i tako dalje, nije samo ideja došla tek tako, znači bilo je tu istraživanja tržišta u tom smislu, da smo zaključili da jednostavno možemo da ponudimo nešto kreativno i drugačije, kao što si možda primetio naše stvari, generalno izgledaju tako malo drugačije, imaju te neki lifestyle moment, taj tu street kulturu i tako dalje, imamo te neki španski latino vibe i tako dalje, tako da sve je nekako drugačije i u tom smeru idemo. Dobro, Lazo, a ko je Laza kad ne pričamo o brendu El Chapo? Ne znam da li smijem da pričam o tome, ali šalno na stranu. Ne, slobodno, ovo je podcast koji je otvoren i pričamo o svemu, tako da slobodno. Da, šalno na stranu, pa mislim, Chapo je faktički sada i postao, kao što znaš, kada si u preduzetničkim vodama, posao je donekle i tvoj život, tako da veliki deo mog života je i Chapo i ja se stvarno trudim da živim jednostavno tu celu priču našu i da verujem u nju apsolutno, a mimo toga neko ko, kako se zove,
voli da prati sport. Neko ko je Partizanov, što sam onako čuo sa strane, što mi jako prija i sa Partizanovcem, da se ne urade zvezdaši i ostali klubovi, ali Jeste, zna se za koga se navija ovde, tako da Partizan se prati, Partizan za druge se navija, Partizan se voli, jel te? uvek bilo. No. Tako je, basket pogotovo. Mimo toga, poprilično nije to nikakav specijalan život u smislu nešto preterano zanimljivo, ali volim da treniram, što se ne bi videlo po meni, ne može se reći po meni, ali dobro, to je već neko drugo prokletstvo, ali to je trening, to je posao, poprilična posvećenost poslu i ovome, jer stvarno oduzima mnogo vremena i posvećenosti, pogotovo sada kada je u tim nekim početnim fazama. Mimo toga, volim motore, volao sam motore dok moj motor nije bio predmet početka šapa i ostaloga, to ćemo isto pričati o tome. Da, super je priča, moramo se vratimo. Mali fun fact vezano za to, ali suštinski motor je nešto što mi onako, ja kažem, ko vozi motor, njemu ne treba ni psiholog, ni psihijatar, to je neki izduvni ventil, naravno sve u granicama normale i normalne vožnje, prosto to su neke stvari koje volim osim treninga, neko kulinarstva koje u posljednje vreme isto me, da kažem, ispunjava. Dobro, generalno od kreativne delatnosti, onako mimo. Mislim, generalno sam El Šapo je kreativno i to što radite je stvarno kreativno, ali sve ostalo i kulinarstvo i tako dođe kao... Osnovni postulat, jedan od prvih postulata šapa je bio da ne budemo uštogljeni i da nemamo taj poštovani corporate moment, da probamo da ih izbegnemo, gde stvarno hoćemo se ljudi osjećaju kao da im se obraća neko njihov, neko iz kraja, neko koga poznaju. I prosto to je bila ideja i rekli smo da nikada ne želimo da postanemo, pričam u množini jer šapo nisam samo ja, nikada ne želimo da postanemo ti neki uštogljeni momci, uštogljeni likovi koje jednostavno progutala ta cela priča, želimo da zadržimo tu energiju i tu mantru koju smo napravili od početka, kako smo sve to zamislili. Tako da... Da, to je nešto teško i stvarno treba da vodiš računa, ne samo ti, nego kažem, to mi gledamo i iz naše prizme, da je mnogo teško kad dođeš do tog nekog stadijuma, da održiš ono kako si krenuo. Pa vidio si verovatno i u našim klipovima, mi poprilično gledamo da klipovi budu, da kažem, kreativni i opušteni, prosto da se ne držimo tih nekih stereotipa, predrasuda, da jednostavno razbijamo te stvari i da prosto budemo samo opušteni, Ljudi vole lični moment, to iskustvo i tako kad im prilaziš mnogo, mislim, opet iz naše prizme, više smo, što kažeš, ankete i ostalo, više ljudi vole to nego da im dolaziš sa to poštovani, cenjeni. Apsolutno, mislim, mi smo možda nekad i čak malo neformalniji u komunikaciji nego što bi trebali, s obzirom da analitika kaže da su nama 2/3 žene, konkretno i potrošači. Apsolutno, tako da znaš, tako da mi možda i možda ne razumemo najbolje taj senzibilitet kom treba da se prilagodimo u smislu toga da možda komuniciramo malo i nežnije, ali nekako šapo je neko ko, kada se scrolluje do kraja našeg Instagrama, može da vidi šapo je neko ko je pobegao iz zatvora, ko je dono krojeve, ko je ovo, šapo ima tu neku gradsku priču urbanu i nekako držimo da šapo bude taj neki lik koji će da priča tu priču na taj način koju priča od početka. Naravno, prilagođavamo se tržištu, naravno, prilagođavamo se potrebama, gledamo da razumemo naše potrošače, gledamo da razumemo šta je ono što im je potrebno, ali u svemu tome da se ne izgubi ta kreativnost i spontanost, što je nama najbitnije. Tako da, ni marketing, kao marketing ne možemo da prepustimo nekome da nam radi, pokušavali smo u tom smeru da idemo, ali... Jako je teško da ti agencija da ti osjeti to što ti nosiš u biznis ideji, uopšte i da ti njima preneseš to. Pogotovo što, rekao si, mislim, pričat ćemo i kroz razgovor, ali to je priča koja je from scratch, stvarno od nule i nekako to kako ti to osjećaš jako je teško objasniti i kada ti nešto živiš kao što ja živim šapo iz dubine duše, prosto ne mogu, jako je teško tu kreativu prebaciti na nekog da to može kroz neke template i šablone i neke ideje na taj neki način napraviti da budu kao što bismo mi uradili u toj nekoj našoj privatnoj produkciji. Da. Sada redi samo opet za gledalce koji ne znaju, gde se nalazi radnja? Da, radnja je u Nebojšinu 41, to je opština Vračar, Beograd, za one koji ne znaju. Historical, popularni historical, tako je, to znaju svi, to je popularni hashtag, odnosno hashtag, tako da lokal je otvoren 13. aprila
13. srećan ovaj Tako datum, je. 13 srećan broj, tako da poslujemo eto koliko, 3 meseca manje više i u samom lokalu, osim da kažem brenda našeg možete pronaći koji je asortiman raznolik, šarenolik, ima svašta tu nešto u našoj ponudi. Da, dotaćemo se i kasnije Da, cijele tako teme, je. cijele U teme. lokalu imamo i, da kažem, sastavljanje iz 3 dela. U jednom delu je grooming, deo gde je šišanje, sređivanje i tako dalje. U srednjem delu, odnosno glavnom delu lokala je taj shop deo, da apsolutno možete pronaći sve za vašeg ljubimca. A u tom trećem delu se nalazi neka zamisao da to bude vrtić za pse, odnosno takozvani dog sitting, dnevno čuvanje pasa, gde mislim da prosto ljudi u današnjoj brzini života i kako se na dnevnom nivou menjaju i obaveze i ostalo, prosto često nemaju gde sa psima i nemaju gde da ih ostave, a psi su često i anksiozni i ne mogu sami da provode vreme i tako dalje. Negde smo ponudili ljudima rešenje i za takve situacije. Da, videli ste potrebu da postoji, tako da... Apsolutno. Super, krenut ćemo i toga. Samo mi reci, ajde da se vratimo jesi imao ljubimca kad si bio mali? Pa ja sam nekog odrastao u dvorištu i prosto normalno je bilo da tu postoji pregršt ljubimaca, kako mačaka, tako i pasa, tako da odrastanje je bilo apsolutno uz pse, naravno to su bili psi koji se udomljavaju, to su bile mace koje se udomljavaju, tako da to je bilo sastavni deo odrastanja. Jasno, ali imaš sada psa? Sad u ovom trenutku ne, konkretno, to me ljudi većinski pitaju. Pa to ono nekako vezuješ, ako imaš pet shop ili nešto, Jeste, pogotovo ogromno mora da imaš jeste. psa. Moj poslovni partner i saradnik, Jovan, on ima psa koji se često pojavljuje, to je ta buba viršla koja se pojavljuje, jazavičar, jaza, koja je jako fina, on je inače isto nju udomio, ona je bila u jako teškom stanju, pronašao je, to su bile operacije, to je bila velika borba, ali uspeo na kraju da je spasio, to je pas koji je tako poslušan, koji je tako zahvalan i iz preporuka svima, da kada god su u prilici, to su psi koji će itekako biti zahvalni, itekako vratiti ljubav, to je nešto neverovatno. Tako da, u ekipi imamo psa, što je najbitnije, on je kao naš, da, ja zbog trenutno celokupnih životnih obaveza i generalno posla i svega, ne bi bilo korektno da ja kao neko ko propagira tu neku priču pažnje, ljubavi, emocije, posvećenosti. Da ti sam ne posvećuješ dovoljno jasno. Da mi neko drugi odgaja psa i da se neko drugi bavi njim, tako je, ali u nekom doglednom periodu je apsolutno plano. U planu je, to mi je bitno. Da. Svako rekao si za ovo čuvanje pasa dnevno, to je definitivno ostavili ste potrebu i vratit ćemo se, kažem mi kako ste došli do toga, ali zašto pet shop? Mislim, jesi imao neko negativno iskustvo ili si nešto video kako bi mogao drugačije pa si došao na ideju ili ajde sad se bacamo baš na ideju, odakle pet shop? Da, pa iskreno ću ti reći, sama ideja šapa, kao što znaš, mnoge stvari idu spontano, u smislu jedno je da ti praviš plan kao gde vidiš neki svoj biznis, gde vidiš neki svoj posao, šta god, kroz godinu, 3, 5 i 10, potencijalno, ali mnoge stvari zamisliš jedno, desi se drugo i ostalo. Tako da, ideja sa šapom je bila prvo da se krene sa tom odećom. Kako smo krenuli, tako je priča išla kroz da kažem, tu veleprodaju, odnosno snabdevanje velikih lanaca našom garderobom. I tu smo stvarno naišli na jedan strašno lep feedback u smislu i samih potrošača, a i naših saradnika koji drže te lance, naravno nisu samo lanci, to su i single, i pet shopovi. Ok, sad samo digresija jedna, u aprilu ste otvorili radnju i to, ovo pričamo kad ste krenuli zvanično? Priča je krenula, 23. godine krenula od leta 23. Znači, tada je startovala zvanično, pojavljivanjem na jednom beogradskom festivalu koji se bavi psima. Tu smo se pojavili da prosto se pokažemo ono što smo napravili i tu smo prvi, da kažem, posao napravili sa jednim velikim lancem, gde je kasnije sve krenulo svojim tokom. Tako da, priča poprilično je spontano u tom smislu, zato kažem, samo pravljenje planova jeste bitno u dugom roku, da znaš kao u kom smeru ideš, ali kojim ulicama ćeš prolaziti i gde će to sve da navede, prosto to tek vidiš na putu. Apsolutno, ako pratiš navigaciju slepo. Uvijek u jednosmerno te zvuče. Jeste, desit će se, tako da ko nije spreman da uđe u jednosmerno, nemoj ni da putuje. Tako je i ovaj put i ovo putovanje preduzetničko je tako da, kažem ti, 2 godine je to trajalo, da kažem, samo veleprodaje, odnosno kroz online, imali smo naravno naš online, odnosno naš shop preko kog smo prodavali, ulistali se i na druge online platforme koje se tiču naravno e-commerce i tako dalje. Ono što je meni bilo interesantno kad sam gledao, to je to dresovi, ti stvarno nisu postojali. Pratimo Formulu 1 i uvek je bilo kad Hamilton dovede
ovog roka na trku, uvek ide u nekom dresu ili nešto i onda kad se pojavilo kod nas, rekao, wow, ono, top, znači nekom padne na pamet i super je, stvarno. Kako rešavate, aj sad skačem s teme na temu, ali slobodno. znači imaš od malih pasa do velikih pasa, sad koje dresove, kako ste krenuli, ono, kako biraš veličinu, kako ćeš da kreneš uopšte? Da, to je možda i dotakao si možda najizazovnije pitanje celog našeg, da kažem, biznisa i ono što je najveći izazov u smislu ti nosiš nekog brenda M veličinu hipotetički, drugog brenda M veličina ti neće stajati isto. Znači, pazi, a to je za ljude koji su mnogo sličniji nego psi. Ti imaš toliko različitih pasa, toliko različitih kilaža, ne znam, od Frenčija koji su nabijeni, koji su građeni na jedan način, do malo pomenute viršle, odnosno jaze, koja je duguljasta i prosto to uklopiti da svakome savršeno stoji, odnosno svakom suva savršeno stoji, prosto je nemoguće. Mi imamo nekih 6 veličina, od XS do 2XL, gde pokušamo pokrijemo celu tu paletu veličina da se prilagodim svim psima. Naravno, polazići od pretpostavke da se oblače većinski manji psi, a ne veliki, mada je potreba danas na tržištu i za oblačenje velikih pasa, imamo jako često upite za to i trenutno se bavimo razvijanjem i tih većih modela. Ali da se vratim na tvoje pitanje, konkretno odgovor na to je da smo, na primjer, konkretno za dresove, ako me pitaš kako je nastala ideja, nemam pojma ko je predložio, znači kako je došlo do toga, ali smo bili stava da pogotovo dresovi lokal patriotski, kako ih mi zovemo. Neće biti. Ne, baš naprotiv, da, to moramo da idemo na tu priču i da to bude i Beograd, i Srbija, i Vračar, i Dorćol, i Voždovac, šta sve imamo, Zemun i tako dalje. Prosto, to je neka priča da smo mislili će ljudi se poistovete s tim, da će biti njima simpatično da njihov pas nosi dres sa, eto da kažemo tim nekim nazivom kraja ili opštine, šta je u pitanju. Tako da, tako je krenula priča sa tim, da prosto to nismo videli da neko radi, ako neko radi, ali mogu gotovo odgovorno tvrdim da ne. Kod nas možete na sajtu, imate opciju da prosto poručite dimenziju koja vam odgovara, naši tim dizajnera i to prilagodi, apsolutno po veličini, doslovno dobijete custom dress sa odabirom šta želite piše na leđima, koji želite da bude dizajn i tako dalje. Tako da, što se tiče dresića, to smo rešili na taj način. Dok u radnjama postoje veličine, već da kažem proverene, dokazane na tržištu, koje su slične. Manje više, da. Na tržištu jako slični, tako da je to negde to. Ajde, skočio sam malo sam onako otišao napred, ali to mi bilo interesantno baš za dresove. Kako, rekao si nisi sam, koliko vas ima u timu El Shapa i kako ste došli na ideju uopšte ime? To me mislim, jako simpatično, baš smo komentarili kao El Shapona, kao, ali nije El Chapo, El Shapona. Da, El Chapo, da. Ima veze sa El Chapom, to je bila neka moja uzrečica, pošto El Chapo datira od pre 3+ godina, sama ideja i tako dalje i tako dalje. Negde meni u tom periodu bila uzrečica El Chapo, ne znam zašto i tako neko često pominjanje toga, verovatno je tada El Chapo bio u nekom hajpu oko nekog bega iz zatvora ili tako nešto, neki kanal je kopao. Biblioteka nije bila sigurna, tako da jasno. Neki kanal je kopao da pobegne i samo jednom na nekom ručku sa drugarom, jednim je prosto samo kliknulo presek, jer nisam prosto, cijela ideja kako sam ja zamišljao brend u glavi, kako sam imao, nije mogla se zove u nekom diminutivu, da bude neka šapica, da bude nešto umiljato, moralo da bude nešto onako zvučno, tako da Šapo je totalno došao samo izvrtanjem reči, generalno volim da izvrćem tako svašta nešto i imena i nadimke i ostalo, tako da totalno tipično za mene, tako je nastala ta ideja oko naziva samog. Što se tiče koliko nas je 3, to su moji partneri od samog starta, ajde da kažem načelno ideja je moja, odnosno kako se to meni u glavi... Uvijek mora da ima jedan koji je izašao sa nečim, ali... Apsolutno, ali to nije kliše i nije fraza, bez tih ljudi, bez njihove pomoći, involviranosti, danonoćne, kao što je kreiranje brenda danas u ovakvim okolnostima u Srbiji, bez nekog ekstremno velikog kapitala, bez neke velike logistike i tako dalje, znači onako, grupa entuzijasta se okupila, to je po meni najveći benefit za bilo koju osobu koja želi da se bavi sutra bilo kojim preduzetničkim poslom, da može da okupi ljude oko sebe, da ti ljudi budu kvalitetni, da mogu da budu moralno neupitni u tom smislu, da može da se osloni na njih, jer na kraju dana sve dođe i prođe, ali ti ljudi sa kojima deliš sve te stvari i dobro i loše, moraju da budu nekako da čuvaju leđa i da budu oslonac i dobar temelj. Tako da
odgovornosti su nam donekle podeljene, to ne donekle, nego ja prosto taj njihov deo posla nikada ne bih znao. Imamo Mišu koji je naš dizajner, idejni tvorac svega onoga što sam ja inicijalno zamislio, on je sproveo u delo, kako dizajn naše garderobe, tako i dizajn samog našeg brenda i celokupnog vizualnog identiteta koji možeš videti kod nas i na mrežama i tako dalje. Tako da to je jedan naš ultimativni kreativac i neko u čiji posao se ne mešamo i to je oko sokolovo za neke stvari, on šta kaže to je tako je. Imamo Jocu koji je da kažem, njegovo kretanje je tu od tog nekog kreativnog dela u saradnji sa Mišom do toga da se bavi ovim delom digitala, da se bavi delom snimanja, fotkanja i tako dalje i tako dalje. Tako da trudimo se od početka da imamo i lepe fotke, da kažem da budu profesionalne, da ljudi mogu da vide kako izgleda taj proizvod, detalje i ostalo. Jasno, u današnje vreme, mislim, generalno da su svi na Instagramu i da svi znaju šta je dobra fotografija i dobar video, mislim, moraš da ideš u korak sa tim i da... Apsolutno. To nam je bila ideja od početka, da prosto sadržaj probamo i sve snage, naravno mi napređujemo i opremu i naše skillove i naše veštine, apsolutno se trudimo, to bude sve bolje i bolje. Na sve to, pazi, ti kad krećeš, nemaš budžet za marketing, nemaš eksternu agenciju, nemaš nikog, znači ti bukvalno sve sam moraš da radiš. I ono što ljudi ne razumeju, jedno je da ti dođeš i sad, ne znam, radiš u tom pet shopu, ali nešto sasvim drugo je da ti sve osmisliš, da radiš u tom pet shopu, da razmišljaš o distribuciji, o dobavljačima, o plaćanjima, o porezima, doprinosima, znači to je cela... Ne podsjeća me... Već je stiglo danas, da. Taj je period meseca kada se razmišlja o plaćanjima i tim stvarima, tako da u pravu si, mislim... Apropo te priče, ne želim na ovaj način da se bilo ko obeshrabri, naprotiv, da ohrabrimo i okuražimo ljude, da prosto svoje snove i svoje ideje koje imaju, svima nam je to u početku san i svima je to kao odakle početi. Mislim, kao imaš ideju koja ima toliko pitanja, da napišeš u svesti, to su desetine i stotine pitanja koje nemaš odgovor u prvom momentu. Jedino što možeš je da stvarno veruješ u to, ali do granice ludila. Mislim, ništa drugo nije recept osim toga da veruješ do granice ludila i kada drugi ne veruju, ti moraš da veruješ i kada prosto se mnoge stvari će se promeniti, okolnosti u tvom životu, imaćeš manje vremena za sport, za neke drage ljude, izgubit ćeš neke ljude u životu. To je prirodan proces. Apsolutno, znači ljudi moraju da razumeju šta se dobija, a šta se gubi. Znači samo to da bude ljudima jasno, da jednostavno to, kao i sve u životu, nešto se dobije, nešto se izgubi. Kada je stvar, mi da kažem gradimo brend i to ništa nije instant, prosto cijela ta priča sa brendom je dugoročna i prosto mora, kako da kažem, mora vera biti u dugom roku i da se ništa neće desiti preko noći, da kao nećemo istrčati neki sprint i kao rezultat će doći, nego je maraton. I sad treba ostati naštelovan za taj maraton i kao tu energiju na pravi način skupljati i trošiti, da prosto ostane i za sutradan i za neke nove borbe i tako dalje. Dobro, generalno sve kreće od ideje i to si pričao, znači došla ti ideja da je ostalo samo na ideji i pričat ćemo poslije o pet showu. Jedna ideja i mi svi imamo milion i jednu ideju, ali dok se ne pokreneš i ne ustaneš iz kreveta, kako si rekao malo pre, i dok ne uložiš, a sad ćemo da te pitam i za to, dok ne uložiš, jel ti veruješ u to nešto što radiš i ako veruješ, ajde vidimo, znači idemo sa svim, prodajemo ili imamo ušteđevinu, ulazimo, jel verujemo u tu priču koja je takva, tako da, ajde sad, ja sam tu priču čuo sa druge strane, kako se ulazi kad nemaš financije sa strane, kad nemaš investitore, kad nemaš ništa, gde je prvi kapital bio na ovo? Da, ulazi se hrabro i jako, tu je, mislim, lako je da pričamo i da nešto verujemo dok ne mora da se pruži neka žrtva, mislim, to je onda samo priča tralala. Onog momenta kada ti si spreman da stvarno žrtvuješ nešto od sebe, da, ne znam, ako si pušio do tada više ne pušiš te cigare, ako si do tada, ne znam, izlazio u klub, da više ne izlaziš, ako si, šta god da si radio, ako si spreman se odrekneš toga. Pomenuo sam motor kao jednu veliku ljubav, ja sam konkretno, nije patetika, nije stvarno izmišljena priča, kada smo počeli Šapo, to je bio jedan od izvora kapitala u tom trenutku koji je nama bio potreban da prve količine, prve naše duksiće sa kojima smo se pojavili, sa kojima smo kasnije napravili posao i napravili kasnije celu priču koji su i dalje u našem portfoliju,
desilo se tako što sam ja prodao motor, svoj motor voljeni u tom trenutku i jednostavno to je obezbedilo taj neki kapital da u datom momentu mi možemo da funkcionišemo, jer mi u tom trenutku strano ti kako funkcionišu i krediti i banke, ne znaš ni da li treba... A pritom nećeš ni da dobiješ generalno kad ti dođeš kao nov nešto, banka će reći... Apsolutno, ili ako dobiješ bit će pod takvim uslovima da bolje da nisi dobio. Ili banka kad ti dođe kaže kad budete imali promet 100.000 evra, onda dođe ti, Tako kad budem imao promet 100.000 evra, pretpostavljam da mi neće trebati, ali okej. Tako je, ili traži da se komituješ na neke cifre i ostalo, tako da u tom trenutku, ja kažem, zato sam rekao da mora da se graniči sa ludilom ta vera, jer apsolutno moraš da budeš spreman da se odrekneš svega i ja i dalje živim na taj način, znači ja sam šapo stavio pre svega i to znaju ljudi koji su meni bliski i mnogi trpe zbog toga, ali jednostavno ako je to nešto u što verujem, ako je to nešto što je deo mene, gotovo mog bića u smislu mog uverenja, prosto ne mogu da budem licemeran i da to bude dozirano. Znači, ako smo stvarno u tome, all in, kako ja, tako i moji partneri, prosto nema ni subota, nema nedelja, nema umoran sam, nema mogu, ne mogu. Znači, toliko smo se žrtvovali, toliko smo pružili za to, da jednostavno, eto, ta priča će uvek ostati kao mali fun fact, da je motor otišao na doboš, kako se kaže. To je prva stvar koja je bila jednostavno od koje smo krenuli. Odmah već vidim da će biti ovo sečenje, da će naseći ljudi, da će biti kao Nemanja Antić da priča, ali generalno jeste tako. On i čovjek kad priča, to je to. Ako veruješ u nešto, prvo donosi neku odluku, stojiš iza te odluke i veruješ u to nešto. Ako ti sam ne veruješ u brend ili nešto, pogotovo u brend, ajde, ti možda otvoriš i pet shop i otvaraju pet shopove i mali i ne razmišlja u smislu brenda, sad ćemo se doteći baš brenda. Kad se odrediš da napraviš brend, to je ozbiljna od ideje do toga do realizacije, kako prvo vizualno, ajde da kreneš od vizualno, imaš i logo i to, pa onda kako ćeš drugima da ga plasiraš, kako ćeš da se promoviš to je stvarno, mislim, tema, evo, sad te pitam kako ste krenuli uopšte da li je krenulo od početka, da li ste imali jasan plan, hoćemo da napravimo brend na taj i taj način, ili je to bilo normalno preduzetnička priča, krenemo ovako, ovde jednosmerno idemo desno, pa sad idemo levo. Kako ste rešili i kako ga rešavate i dan danas? Da, trudim se da balansiram između jednog i drugog u smislu da ne idemo kao guski u magli, kao muve bez glave, To čovek koji ide svuda nije nigde, Apsolutno, stvarno se trudimo da imamo neki smer, kao što smo pričali u tom smeru ima toliko skretanja. Sad ja tu priču koju uvijek volim da pomenem mog strica koji živi u Americi, koji se bavi finansijama, konsultingom, generalno u tom svetu gde se bavi na ozbiljnom nivou, to je Amerika, prosto tamo je sve drugačije, gde on mene savjetuje da napravim ne znam koliko biznis planova, da ja to da ja napravim neke estimacije prometa, da gde sam ja rekao strikane hvala ti puno, ali prosto ovo je Srbija, konkretno ovde ljudi drugačije funkcionišu, mi moramo da izađemo na tržište, bukvalno se pojavimo, da se upoznamo s ljudima, da zakucamo na sva vrata, znači to je gerila, to je prosto od te šminke, od te priče na taj način, to možda funkcioniše negde, na neki način, konkretno pričam za naš primer, možda će neko uspeti na taj način, apsolutno ne kažem da neće, samo kažem mi smo išli tim putem i prosto, kako da ti kažem, prvo moja ideja je bila da, mi smo prvo kontaktirali Kinu, ja sam bio u fazonu, ok, mi ćemo u Kini raditi to nešto, oni će nama to brendirati, sad zamisli moj engleski je ok, poprilično dobar, ali kao sad treba se iskomunicirati tamo sa Kinezima kojima nije engleski jako dobar, da to bude, da li je pliš, da li je šuš, da li je ovaj materijal, onaj materijal, da li je etiketa, da li je žakar, da li je to ovako i onako. To su jako delikatni pojmovi za objasniti šta ja to želim, kako ja želim. I da rizikujem da mi stigne jedno, da sam poručio drugo i ostalo, pritom to su emo-kuvovi su od po 1000 komada, gde ti rizikuješ da ti stigne 1000 komada nečega što ne želiš i ne možeš da garantuješ za kvalitet. Prosto nije nešto na šta ti imaš konstantno, da kažem, uticaj na što, zašto možeš kontrolu kvaliteta ne možeš da ispoštuješ. Tako je. I onda je, brzo sam odustao od te ideje da to bude Kina, jer prosto hteli smo onda da ovaj brend bude autentičan, jer smo mi, da kažem, prvi brend koji u Srbiji, koji radi sve u Srbiji. Znači, nama matično se dešava, cela proizvodnja se dešava ovde, kao i sama ideja i sama kreativa, znači Miša kog sam malo pre pomenuo, on doslovno nacrta svaki duks, svaku jaknu i mi onda
u šivaru i od početka, znači prosto zanatski radi se, krojevi se rade, prave se i tako dalje, tako da da, prvo je bila ideja Kina, što bi bilo vrlo vjerojatno lakše da smo radili neku dropshipping varijant, nije to klasičan dropshipping jer bismo imali svoj brand, to bi dolazilo ovde pa išlo od nas, ali ajde da kažemo da je to sigurno praktičnije. Nekako sam hteo da to ima neku notu Drugačiju malo. tako je, da to bude autentično na neki način i odgovor na tvoje pitanje je da. Znači, bilo je, kao što kažeš, jedna ideja, na kraju je ispala sasvim druga i sada se ponosimo time što su naši krojevi takvi kakvi jesu, materijali ispitani u institutu za ispitivanje i tako dalje, prosto da ljudi, mi eto nismo imali nijednu reklamaciju za nijedan naš proizvod do sada, a eto prodali smo ih stotine, gotovo hiljade različitih modela smo prodali, nismo imali jednu reklamaciju do sada. Što je jako, To da, govori pohvalno, da. na koji način to radimo, da. Tako je. Sad mi reci, od te inicijalne ideje, online shop je jedno i ok, tu nemaš mislim ok, imaš lager, ali nemaš tu količinu lagera koju imaš u fizičkom shopu. Da. I tad ste imali te duksiće, imali ste neke dresove. Jaknice, bandane. Tako, koliko je tad bilo otprilike artikala u ponudi? Zašto te pitam? Pitam te, apropo sada kad otvaraš shop, daj mi paralelu. Evo, paralela je najbolje možda po bar kodovima, tako znam, po šiframa i po bar kodovima. Mi smo tada imali, ukupno da kažem, 100 bar kodova smo imali kada se saberu svi naši artikli. Pod bar kodom mora svaki artikal da ima svoj bar kod, znači recimo Duksić Ice ili Jaknica Ice, XS je jedan bar kod, S je drugi bar kod i tako dalje. Znači to je jedna stvar koju naučiš, da proizvod mora da ima bar kod, kao gde se kupuju bar kodovi, gde se nalaze bar kodovi, odakle meni bar kodovi i tako dalje. Konkretno sada imamo u radnji blizu 1000 artikala u samom pet shopu, a eto da kažem, krenuli smo prvu količinu koju sam kupio je 100 bar kodova koje smo zakupili. Ovdje se bar kodovi zakupljuju doslovno. Aha, nemaš, nisi vlasnik bar koda, nego da, bukvalno ga ti zakupljuješ i ti sutra ako ne želiš da ga koristiš, ti ga vraćaš doslovno u tu neku, da kažem, nacionalnu bazu koja je kasnije na svetskom nivou, naravno. Tako da prvih 100 bar kodova smo mi popunili već, da kažem, u prvoj godini kada smo popunili taj asortiman sa duksićima, jaknicama, bandanicama, peškirićima i dresićima. A reci mi sad, koja je prekretnica bila posle online-a da otvoriš, znači šta je to kao ok, narasli smo dovoljno, izgradili smo malo brand, šta je to i koji je to moment, kažeš ok, treba mi fizička radnja, treba mi na Vračaru ili treba mi na Novom Beogradu, ok, imao puno pet shopova po Beogradu, pa si mogu da vidiš šta je konkurencija, ali si imao nešto da si znao šta nećeš, što je meni super, recimo nama je pomoglo i meni i supruzi milion puta, znao sam šta neću i onda ostane ti ono što hoću i to je super, mnogo dobro. Tako da, kako je tu bilo? Pa i to je, mislim, apsolutno nije došlo preko noći, to je jedan ozbiljan proces, to je trajalo mesecima, mislim, kao što se šapo krčkao mesecima, da ne kažem i godinama pre nego što je bila sama, da kažem, ideja i sama priča oko toga kako će u stvari izgledati i kakve će on oblike dobiti, tako i ovo bilo nekako, mi smo umeđu vremenu izvezli robu za Ameriku, imali smo i taj neki, da kažem, jako bitan moment da smo prošli tu priču oko toga da izađemo na drugo tržište, što ćemo videti u narednom periodu kako će to izgledati, znači imamo tendenciju da idemo u tom smeru, ali ono što smo pričali, moramo znati kuda otprilike idemo. Uvijek ideja bila da od početka da je potencijalno lokal jedna od opcija u smeru u kom ćemo ići. Naravno ti u početku ne možeš da znaš kada će to biti, znači prosto nemaš ideju kada će se to desiti. Tako da, iskreno ti kažem, ideja je nastala sigurno ako je u aprilu otvoren, jedno 6 meseci pre toga sam ja razmišljao o tome i mali fun fact je da sam ja čuvao u tajnosti celu tu priču od moja 2 saradnika, tako je, jer nisam želeo da... Rekli bi ti da si lud, mislim, generalno, to bi na prvu. Kažu mi i sada i mimo toga, to je svakako kod nas ustaljena mantra, ta moja ludost, ali nekako sam hteo da oni ostanu u fokusu i hteo sam da, pošto se, ajde kažem, podeljene su uloge, ja se bavim, da kažem ti možda, neko će reći monotonim delom, ali kao upravljanjem biznisa, odnosno vođenjem firme i da kažem tim nekim možda suvoparnim delom, nekim težim odlukama u tom smislu, naravno mi sve zajedno diskutujemo, pričamo, donosimo odluke, ali neko ko se malo više bavi time sam ja, kao što oni imaju svoje delove, tako da nisam hteo da ugrozim njihovu kreativu, njihovu autonomiju u tom smislu i jednostavno sam želeo da to ostane nekako u tajnosti, da ja to krčkam, da ja to kuvam. Lagano. Lagano, tako je.
Ja sam krišom gledao te neke lokale i tako dalje. Mislim, nije tajna da je u Beogradu lokali koji su doslovno Znamo koje su cene kvadrata i ovako, a pretpostavljamo apsolutno, tako je, ispod 1000 evra doslovno da gotovo da ne može da se nađe lokal da kažeš da liči na nešto. Pričamo o nekim krajevima koji su ipak gradski, da nisu prigradski, da nisu na periferiji. Jer te naše stvari su takve i što se tiče cene i što se tiče brenda i prosto negde naša publika je u gradu, u Novom Beogradu i tako dalje. Znači, tu prosto... Ok, da stavimo po strani naći da se ne uvrede u stvari ljudi koji su iz manjih mesta ili van gradske, onako jednostavno samo pričamo, vama je ciljna grupa bila ta, vaš lifestyle ceo u stvari tog brenda je takav, Tako je. tako da nije ovo niti omalovažavanje, niti bilo ko da shvati pogrešno. Mi puno porodičbe nemamo iz unutrašnjosti, iz drugih gradova, apsolutno, ali u smislu, hoću reći, opštine su takve... Fizička lokacija u principu je jako bitna. Neminovno je, demografija pasa je neminovna i neumoljiva, to je empirijski dokazano, da prosto na Vračaru ima uz verovatno Dorćol, pa po 2 psa po glavi stanovnika. Tako da, bez uvrede bilo kakvog mesta, mislim, ja sam sa Medaka koji je sada već periferija i tako dalje. Ja sam Kumodraž 2, Voždovac, tako da. Tako, ako je neko periferija, mi smo, ali znamo da kažem, mali gradski psi, gde im je baza i kako to funkcioniše i da ljudi, da kažem, u gradskim opštinama više imaju takve pse koji se i više oblače i tako dalje. Tako da to je neka filozofija. I drugo, biznis ideja kao biznis ideja nema nikakve veze niti sa našim privatnim stavima, niti bilo šta, jednostavno posao je posao i svako od nas gleda i tu ciljnu grupu i tržište i ostalo sad. Mislim, Šapo priča takvu priču da jednostavno ljudi se poistovećuju s njom i to je jednostavno priča sa kojom se poistovetiš, kao i bilo kakva druga ideologija ili bilo kakva druga mantra ili nešto što je tebi blisko, što ti osjećaš kao da jeste, opet pričam i apropo toga šta ti lično voliš da nosiš. Mislim, imamo toliko različitih brendova, desetine brendova u svakom shopping centru postoji i svako se vezuje za neki. Znači, neko nosi no name brendovi, to mu je skroz cool i uživa, neko će nositi brend da vrišti ovoliki branding na njemu, prosto to je apsolutno od čoveka do čoveka, od korisnika do korisnika, da. Široka je lepeza toga i mi smo rekli, ok, u ovoj bazi ljudi postoji određeni procenat x ljudi koji će se poistovetiti sa Šapom i to je to, apsolutno je ta priča. Tako da bez bilo kakvog targetiranja kao ljudi na bilo koji način po geografskom ili bilo kakvom smislu, tako da dugo je trajalo to istraživanje u smislu obilasci lokala i ostalo, mislim sad je to da li ovde blizu ok, ovde nije blizu ok, ovde blizu ovo, ovde ima već pet shop, ovde nema, ovde ima odgivačnica, ovde nema, ovde ima šišanje, nema, mislim to je, uvek je... Da, proces je. Da li će onom logikom gde ima za dvoje, bit će za troje, ili će onom logikom gde nema ni za koga, bit će za nas, mislim prosto to je sad onda pitanje, a zašto nema, što se neko već nije setio, što neko nije uzo, tako da kad kreneš sa tim... Sad se vraćamo opet na ono, da si imao biznis plan ili nešto i da se slepo držao toga, da li bi otvorio ili ne bi, ili bi se pokolabe, to bi već bilo pitanje na... Mnoge stvari u biznisu su iracionalne i mnoge stvari ne možeš objasniti i to je ono što stvarno treba ljudi da razumeju. Matematika u biznisu često 2 i 2 nije 4, znači u tom smislu i mnoge stvari koje su iracionalne te dovedu kasnije do nekog cilja. 2 i 2 može i minus da bude. Može, u našem slučaju često, ne znam kako, ali ispadne. Ali hoću ti reći, to je stvarno istina kao neko ko se isto bavi privatnim poslom, razumeš da nekad je poželjno biti iracionalan. Ja volim da poredim biznis, mislim, izvinjam se što koristim tu reč, volio bi da ima neka naša, ali ja kažem preduzetništvo, sa sportom. I kao neko ko mnogo voli sport i gleda sport, znači u jednom timu postoji neko ko više radi, neko ko je kreativniji, neko ko je ovakav, neko ko je lucidan, neko ko je više za jedno, više za drugo. Prosto naći namenu svakome, u tom smislu, znači da svako ima svoj radijus kretanja, da se osjeća u njemu dobro i da je njemu produktivan. Ali prvo naći. Apsolutno. I u tome svemu mora da postoji neko kog ćeš ubaciti na 15 minuta, koji će napraviti tu razliku i koji će napraviti prevagu i kada sistem ne radi. I kada to ne ide i kada je odbrana se prilagodila i kada nema prostora, se nađe neki mismatch. Nekim košarkaškim rečnikom da kažemo, prosto to je stvarno istina, znači nekad i ta ludost ti treba, nekad treba nešto da izađeš iz boksa, da to bude neka suluda ideja, da kažeš pukovnik ili pokojnik, mislim, ne propagiram je stvarno, ovo nije na nivou
ono, špekulacije na nivou, ono, imaginacija nekih i to, znači, ovo je mukotrpan proces, jako realan i opipljiv, ali hoću reći, nekad stvarno ljudi treba da dopuste sebi da sanjaju i da veruju i da to što oni osjećaju duboko u sebi, prosto je nešto što ne mogu objasniti i u redu je da ne mogu da objasne. U redu je da tvoja mama ili tata ne mogu da razumeju to što ti osjećaš u Tako sebi. je. Niti treba da se... Apsolutno, apsolutno. Em što su vaspitavani možda neko drugo vreme, em Drugačije, što ne tako je. razumiju te stvari, na kraju krajeva sam sa sebi moraš da budeš dovoljan, to je ono što naučiš u početku, mnogo je lepo imati ženu, podršku i ostalo, to je jako lepo i to svakome želim da ima podršku u partneru i svojim bližnjima, ali ako nemaš, moraš da se pomiriš sa tim. Tako je. Znači, I tu odluku koju donosiš je sam i sam stojiš iza te Apsolutno. odluke i pred tim partnerima. apsolutno. Ok, ako bude super, oni će reći pa da, Bravo, verovali care, smo, tako super, je, a znali ako smo, ne odnosno bude, znali, vidi. znali to će... smo, da. Ne, stvarno tako da ludost što se toga tiče, ti praviš trošak, svesno ulaziš u trošak za nešto što može da se desi, ali opet to je biznis. Da. I to je nešto što, ako veruješ, super. Konkretno ovo zašto si me pitao sada lokal, Šapo nije realno do ovog momenta, da kažem, narastao do te mere da mi uđemo u ovako jednu ozbiljnu investiciju. Opremiti lokal od 100 kvadrata, mislim, opremiti svoju sobu koju spavaš od 5 kvadrata. Opremiti 30 kvadrata, a ne 100 kvadrata. To ti kažem, znači, pogotovo što je lokal bio oguljen do koske, znači bio je na nultoj, ne na nultoj kad imaš struju i vodu, ono je bukvalno bilo razrušeno, mi smo do te mere, mislim, otvorili smo lokal 13. u 9 ujutru, mi smo 12. do 3 ujutru, ono, bukvalno šmirglali, pomerali police i ostalo, mislim, to je bilo takvo jedno ludilo tog celog procesa i iskreno ti kažem, sama ideja da se uđe u toliki lokal, meni je bila prvenstveno ideja da to bude manji shop plus grooming, da to bude neki do 50 kvadrata i tako dalje. Kada sam vidio potencijal ovog lokala, ja sam se zaljubio jer je lokal jako veliki, prostor ima veliki izlog je, prosto nekako, opet onaj unutrašnji osjećaj kom pričaš. Instinkt, da. Ne mogu ja da ti objasnim šta, zašto i kako, ali nešto što sam osetio. Da, vučete jednostavno da... Apsolutno me vuku, od svih pogledao sam desetine objekata sam pogledao u Beogradu i prosto ni za jedan se nisam na taj način zalepio i rekao, ok, za ovaj sam spreman da uđem u investiciju koju nismo ni u ludilu planirali, znači ni u ludilu. Tako da, ako je nešto ludost bila, to je ta moja ideja, to sam saopštio onda i partnerima, da je to priča, složili smo se tu u tome da ulazimo zajedno, muški, ako, ovo što se kaže, ginemo zajedno, tako da, to je ceo tako išao taj neki kreativni tok, mislim, ako je uopšte kreativan, ali kako smo došli uopšte do toga. Da, i to ja sam mislio da ste krenuli prvo pet shop, pa onda grooming, pa onda čuvanje, u stvari ste vi uleteli na 3 fronta. Kažem, jedan biznis pokrećeš, a ti si 3 odjednom, tako da... Ma ne, mislim, to možda da kažem, matematika bi tako rekla, neka knjiga bi tako rekla, idi postepeno, idi korak po korak, nekad prosto ne može, znači, ovo je bio nekako, trenutak je tako se otvorio i ja stvarno moram i ovom prilikom se zahvalim ljudima koji prepoznaju naš rad i trud i nekako ljudi vole taj da opet iskoristim reč behind the scene, ali taj iza kamere tu priču, iza svih kulisa, tako je, gde mi kada ljudima, kada uđu u radnju, kada im objasnimo da kao to je duks koji smo mi bukvalno sašili, znači doslovno samo što ja nisam uzeo da ga šijem, ljudi su oduševe, jer prosto, em što smo mladi, svi tu smo slično godište, em što vide nas, tu smo radimo i tako dalje, prosto to su neke stvari koje sam ja želeo da se spustimo u tu priču, da ljudima prosto ispropagiramo na pravi način, da nismo neki brend koji je došao, napravio priču, obrnuli smo jednu drugu varijantu, to je puta 2, puta 3, do sutra prekstra, ne. Ko hoće da gradi brend mora da razume i da naravno legalno gradi kroz firmu i tako dalje. Mnogo je lakše, jednostavnije imati priču Instagram, preprodaja i ostalo, to je marža puta 2, 5, 10, to je sve super, ali po meni je to u kratkom roku i od toga ne možeš graditi brend na taj način, prosto ne možeš ući u veleprodaje, ne možeš ići svetski, ne možeš ići regionalno, prosto to nije brend. To je, po meni, mislim, da ne koristim neke nazive kojima nije mesto ni vreme, ali prosto to nije ista trka, ne vodimo isti, mislim, prosto razumeš, opet kažem, u materiji si i vi ste pokrenuli nešto što je apsolutno na tom nekom nivou kao što smo mi sada, tu ste u početnim fazama i razumeš koliko je teško kada priča tek treba da se setuje, a ti već imaš i neke troškove i dažbine i ovo i ono, ali to je igra koju si prihvatio, to su uslovi koje si prihvatio i uvek ću savjetovati da se ide tim putem jer je to jedini ispravan i jedini pravi put kada pričamo o nečemu dugoročnom. A verujem da svaka mlada osoba ili svaka osoba, ne uopšte bitno da je mlada, želi da neka priča bude dugoročna i da gradi stvarno nešto što ima neku budućnost, a da ne bude to priča od danas za sutra i ostalo. Jasno. Šta je bilo najteže, mislim, i šta vam je sad najteže generalno
kad kažeš ok, online, ali pričamo baš za fizički, s kojim se problemima susrećete, šta je to što te muči, što te žulja na... Kao, bolje mi reci da... Počnemo plačemo i ti i ja. Ako budem... Imamo maramice, tako da ćemo da... Ovde koliko do psihoterapeuta. Da. Trebali ste staviti ovde na sto. Šalu na stranu. Ok, naš biznis, ajde da kažem, možda u poređenju sa vama, ima nekih kompleksnosti i malo više znakova pitanja u smislu neizvesnosti više. Nekako zavisimo mnogo i od dobavljača, i od materijala, i od tržišta, znači, prodaja nije završena ovog momenta kad sam ja prodao nekom velikom lancu moj duks. Znači, tu nije prodaja završena. Prodaja je završena kada si ti došao kao potrošač i kupio si ga. Znači, tada je prodaja po meni završena. I kad se vrati. Pa, mislim da. To bi bilo, to je onda pun pogodak, ali u smislu, ako je samo taj moment kada sam ga ja prodao, kao negde gde stoji u radnji, meni niko ne garantuje da će se on prodati. On može sledeću sezonu da bude tu i dalje. Mislim, to nije kvarljiva roba srećom, ali prosto, ako pričamo o nekom održivom modelu, ta priča mora da funkcioniše, on mora dođi po drugi duksić i da kupi treći, da mu se svidi ovaj komplet i da upari i tako dalje i tako dalje. Tako da, ako me pitaš šta je najizazovnije, osim sada, mislim, setovanje od nule, novih zaposlenih, naših saradnika, devojke koje smo zaposlili su stvarno odlične, ovom prilikom želim da ih pohvalim i nekako su osobe koje su prepoznale priču i tu celu našu ideju i razumele su da je ovo jedan veliki entuzijazam i cela priča, da moraju da žive taj način sa nama, inače ova priča ne može da uspe na drugi način, tako da osim setovanja, to je totalno novi biznis, mislim, malo prodaje jedna toliko velika, sa svim dobavljačima novim, sa svim komponentama, to su 2 usluge i jedna prodaja u jednom lokalu, mislim, to je samo po sebi izazovno, mimo toga smo zadržali naravno veleprodaju sa velikim lancima i tako dalje i sa single pet shopovima naravno, ali ako bih morao da izdvojim najizazovniju stvar, trenutno je to, da kažem, mi smo sad tačno negdje između velikog i malog proizvođača, odnosno nekog ko treba partner koji može da zadovolji naše potrebe, da nije sad, da ne moramo se komitujemo na neke enormne količine komada, a da ne ugrozimo naravno naše poslovanje i ostalo, a opet ne može da nas zadovolji neko ko radi samostalno, recimo neka šivara koja zapošljava mali broj ljudi, prosto sad smo to i najveći izazov u ovom trenutku, dok smo u tom tranzicionom periodu, ispratiti potrebe tih velikih ordera koje dobijamo sa različitih strane od raznih kupaca, a da opet, kako se zove, to bude sve na zadovoljavajućem nivou, prosto nije ni samo naći ko će da radi, to mora da bude nekog određenog kvaliteta, držimo do toga da postoji kontrola kvaliteta, baš zato što sam ti rekao na početku da ti krojevi budu takvi. Tako je, gradite brend, mislim, pa, mislim da ti stojiš iza tog brenda i... Naš dizajner Miša je rekao, naše stvari moraju budu takve, to kvaliteta, da možemo da se pobijemo za svako od njih. Znači, da na ulici ne može niko da nam kaže, prodali ste nešto što je đubre, nešto što nije dobro. Znači, apsolutno ideja je bila da taj kroj, kada ga jednom kupiš i kada jednom obučeš taj duksić, taj pas to nosi ceo svoj život. Znači, to je to. Ne idemo na priču da mu se pokvari, da mu se pocepa pa da dođeš po novi, nego ideja je da dođeš po neki drugi, po nešto, po jaknicu i po kabanicu i tako dalje, ali da to kada si jednom kupio, to doslovno bude večno na taj način. Mislim, dobro, tu ste napravili baš onako ciljnu grupu, mislim sa tim uopšte lifestyle-om ste napravili priču koja stvarno nije postojala, ali kad pričamo o fizičkom pet shopu, ko su vaši kupci? Ko on dolazi najčešće? Mislim, ok, pored dresića i to ima ljudi koji su iz kraja i šta kupuju najviše? Šta je... Pa, iskreno, najviše, to su naravno komšije i ostalo. Velika prednost naša je što smo odmah kod, kako se zove, preko puta parka, gde prosto... Hteo nekto mora da prođe pored pet shopa. Tako je. Dobro, super, odabir lokacije. Tako je. Mi smo, kako se zove, to je veliki park koji se prostire od Hrama Svetog Save. Da, Karađorđe park. Tako je, sve do dole, do skoro autokomande. Mi smo, da kažem, na početku, na tom donjem delu, na sredini Nebojšine ulice, tako da neka baza ljudi je već tu stacionirana i već tu provode svoje trenutke sa svojim ljubimcima i tako dalje. Komšije, mali pet shop iz kraja. Tako je. Neću da budem lažno skroman da kažem da je to kraj priče i neću da kažem da je to
jedina stvar koju smo zamislili. Naravno da ideja da to ide i dalje da se razvija, pogotovo ovaj koncept i sa uslugama i tako dalje, da prosto ljudi na jednom mestu mogu da, kao što ste vi na kraju krajeva bazirali, da na jednom mestu osoba može da pronađe sve što je potrebno i da se umreži i da se uveže i da pronađe i tako dalje, da se olakša, tako i mi negde radimo samo na fizičkom nivou. Jasno. Tako da smo sveli to na jedan objekat koji sada gledamo da mi vidimo, da dobijemo malo feedback, da imamo šta je to treba bolje, šta to ne treba, šta su potrebe i tako dalje, ali potrošači su uglavnom komšije koje moram da pohvalim, to su stvarno divni ljudi, ja nisam znao šta da očekujem, nisam iz tog kraja, ja sam, kao što znaš, mi smo sa... Mi smo periferija. Mi smo sa periferije, tako je, i prosto nisam znao šta da očekujem od novog komšiluka, ali toliko divnih ljudi. I... Mlađi ili stariji, Pa iskreno, bakice, penzioneri. Apsolutno ima svega, znači to dolaze bakice koje kupuju za mace, dolaze gospođe koje kupuju za svoje pse, ima mladih ljudi koji totalno, ima dosta naravno i stranaca, dosta je Rusa, dosta je svega, tako da jako šarenoliko, ali mogu reći stvarno jedno kulturno i fino stanovništvo koje je tu naseljeno i nekako jako sam pozitivno iznenađen što se toga tiče i ako sam imao neku skeptičnost vezano za to kako će biti, za sada sam apsolutno pozitivno iznenađen sa svim. A reci mi šta najčešće kupuju, mislim, ili imaš pretpostavljam da imate neku statistiku na šta je to, da li su to granulice ili igračke? Da, s obzirom da sada nije sezona odeće, to je najviše hrana, tako da najviše hrana, doduše moram reći da nam stvarno grooming radi jako dobro i groomerka naša, kako se zove, Sonja, je stvarno predana i voli taj posao onako do srži i nekako ljudi to prepoznaju i do sada stvarno, s obzirom da radimo, kažem, od aprila, to je jako mali uzorak da možemo da vidimo koliko ljudi se tu već vraća i tako dalje, ali već sad vidimo na tom nekom uzorku da ljudi se poprilično vraćaju. Već sad imamo nekolicinu, desetine ljudi koji su bili na šišanjima, bili su na tretmanima i već sada se vraćaju. Tako da, osim hrane, osim čisto pet shopa, koje da kažem, ajde konvencionalno, nema sad tu neke tople vode u tom smislu, kao to je hrana, to je oprema. Da, imaš robu koju možeš da prodaš, ovde je stvarno dosta onako i odgovornije i sve šta se dešava, tu vam je jako, čini mi se, dosta odgovorniji deo taj grooming, jer tu imaš baš kontakt sa ljubimcima. Na prodaj nemaš, prodaću ti granulice i to je to. Ali ovde... Izazovno jako, psi su, svaki pas je priča za sebe, to je karakter za sebe, prosto većina njih se plaši, većini nije ugodno kada se šiša, pogotovo prvi put i tako dalje, tako da ima mnogo prilagođavanja i živci moraju da budu onako poprilično... Tako je, ali kažem, taj posao moraš da voliš, znači taj posao se ne radi zbog ne znam, novca, taj posao se ne radi zbog bilo kakve koristi materijalne i tako dalje, znači naravno to je kao posledica svega nekog rada, uloženog truda, ali je osnova svega toga da jednostavno to je pre svega ljubav i to je uživanje u tom radu i konkretno ljudi to prepoznaju. I to je ona priča koju sam ti rekao, grizemo zajedno, to je zajednica, to je ta priča, kao i kada nam dođu psi sa ulice koje je neko udomio i tako dalje, gde ne naplaćujemo nikada tretman, gde gledamo i da poklonimo nešto i neku hranu i neke igračkice i ovo i ono, tako da prosto... Svaka čast na tome, stvarno, mislim, jako lepo čuti, svi smo mi bolećivi na lutalice i na zlostavljanje životinja, tako da super, stvarno. Trudimo se da stvarno to ne bude, jer mislim da se izgubi draž, kada to postane samo biznis i samo posao, jednostavno gledamo da tu ljubav i tu emociju od koje smo i krenuli zadržimo do kraja. Dobro, a sad što se tiče tog dnevnog čuvanja, to je samo dnevno, znači nema na par dana, to je dok je čovjek na poslu, vračarci dok su na poslu, ostavljam psa. Tako je, vračarci dok piju kafu. Tako je, da. Dok se pije kapućino, to je ideja, gledao sam po sebi, znači neko sam ko radi, gotovo sam 24 sata, mobilan, često isplaniram sebe po jednom nekom modelu, desi se drugi poziv, ajde tamo vamo, jurnjava, prosto žene, frizeri, sastanci, to je toliko dinamično, danas svi znamo kako većina nas dinamično živi, doslovno da ne ulazimo u kuću ima dana, tako da ideja je bila, ok, ljudima je potreba da na nekom mestu njihovi psi budu bezbedni, da budu u sigurnim rukama, da mogu tu da se prošetaju i da mogu da se igraju, da mogu da budu u tim kavezićima koji su totalno, da kažem, fini, prostrani, komforni i tako dalje. I da jednostavno ne brinu. I oni mogu da dođu, znači u par minuta, to je procedura, popuni se brz anketa, čisto da znamo specifičnosti psa, brinemo o bezbednosti, nije samo ostavi psa pa i beži, znači to da vidimo da li postoje neke bolesti, da li postoje neke specifičnosti, da li je anksiozan, da li je agresivan, da li je ovako ili onako i to je
kažem, procedura 2 minuta, nakon toga ostavi se pas i on je kod nas na čuvanju i tu se druži sa drugim psima, to su i psi koji ostanu sa groominga, to nama je uvek, Show. što se kaže, Vi puna kuća. mi imamo pet show, vi imate show. Tako je, bravo, imamo pet show uživo, da, Da. sa psima i uvek su tu neki psi i to su i komšije dolaze, mislim i onako i to je druženje, to je non stop, psi sad po defaultu svraćaju kod nas, ne može, no i kad vlasnici neće da svrate u lokal, u smislu da su bili juče ili prekjuče ili šta god, psi sami svraćaju unutra i to je non stop neko igranje, non stop je neko druženje, tako da to je jedna vesela kuća. Da, sad onaj birokratski deo, ajde, imali smo emisiju odnosno Njuškast sa Vladom Icovem koji drži hotel za pse i Da. baš sam ga pitao vezano za da li imaš, ok, vi poslujete kratko, da li si razmišljao u tom pravcu, jer ljudi svašta misle i svašta rade i ostalo, da se zaštitite u tom smislu neki ugovor ili nešto, ne znam šta vam potpisuju, da ti ne dođe neko na ulici i kaže, evo, pričaš mi psa na 2-3 sata i vraćam se ja i nikad se više ne vratim. I onda sam pitao Vladu, je li imao takav problem? On kaže, stvarno nismo imali da se nisu vratili. Imalo je pitanja jel može da produžuju i ostalo, ali da ostavi, da se nikad ne pojavi više, nije bilo. Tako da eto, ako niste razmišljali, da razmisliš na... Sad si mi ubacio da razmišljamo, ali pre svega i da pozdravimo Vladu i da kažemo da ima jako lep hotel za pse. Da, to je... Da, sigurno najlepši koji sam ja, ajde da kažem da se ograničen, koji sam ja video i način na koji oni tretiraju to. Igrom slučaja baš smo bili kod njih skoro i planiramo i neku saradnju, u smislu uskoro će moći shop usluge da se pružaju za njegove korisnike, odnosno za korisnike njegovog hotela, dok su psi kako se zove, u hotelu, moće da dolaze kod nas na sređivanje, tako da pas kad dođe tako je kada pas dođe odnosno vlasnik dođe s odmora, pokupi psa koji je već sređen i tako dalje, tako da je to neka... Što je super ideja. Pa eto, malo smo brainstormovali, što bi rekla. Da, i on je čovjek preduzetnik i uvek je za saradnju. I to je lepota ovoga, kao što smo se i mi upoznali sreli, tako smo i sa Vladom, a ovo što si rekao, da, iskreno jesam razmišljao na tu temu, ali doslovno ako do toga došlo je, vidjet ćemo što se kaže šta ćemo raditi u tom trenutku, ali nadamo se da stvarno uzdamo se u dobre ljude i uzdamo se da to nije nekako stvar koja će se dešavati. Da sam pričao i anegdotu, mislim, mi smo Bagiru udomili i on je bukvalno Ćale mogi ga našao dok je šetao Maltezere, moto mu se između nogu, on ga uzeo nareče, poveo ga kući i to sam baš pričao i Vladi i on je kaže, ajde, deću ga sad ovako, ajde kao da idem kod veterinara i da ostavim veterinaru, znaš, da probam. Ja kažem, pa da li misliš stvarno šta bi ti ljudi, ti bi samo bavili kao azil bi imali, ne bi bili veterinari, normalno veterinar rekao čoveče, evo, vakcinisat ću ovde, idi kući. Da. Javljaju nam se ljudi često da nam se obrate za pomoć, pošto ipak imamo neku, što se kaže, zajednicu ljudi i nekako možemo da dopremo do ljudi, tako da mi često i radimo na tome, generalno ako pričamo o sferi udomljavanja, ajde možemo i da pomenemo, baš evo, juče smo izbacili klip vezano na tu temu, baš da ćemo u buduće jednom nedeljno imati termin za šišanje i sređivanje pasa koji se udomljavaju, tako da nam se ljudi mogu slobodno javiti na elshapo.rs Instagramu ili preko broja telefona u opisu, kako god, prosto to je naš mali doprinos, način na koji mi možemo da pomognemo baš tim stvarima kada ljudi se opredele za taj moment da udome, da. Pa jeste, ipak i da možda neki novac malo uštedimo, da pomognemo, to ipak to znaju da budu i troškovi kada pas možda nije održavan i tako dalje, tako da eto, to je neki jedan od načina kako smo mi, da kažemo, odlučili da pomognemo i kako se borimo protiv tih nekih stvari. Ono što smo isto radili da je vredno pomena, s ekipom iz King's Choice-a koji su naši jako dobri prijatelji i drugari, smo napravili jednu lepu modnu reviju za pse prošle godine u oktobru, koja je bila u Delta City-u i tako dalje. Tada se to nismo poznavali, ali bože zdravlja, ako budemo radili opet, bit će prilike da se... Inače, samo za one koji ne znaju, King's Choice, to su sokići... To je zvanično prvi sokić za pse na svetu, to je naša proizvodnja, znači to je ekipa iz Srbije, kao što mi radimo naše duksići, tako oni rade to, imaju proizvodnju i fabriku u Srbiji i sada već u mnogim zemljama se to izvozi i tako dalje, da ja sad ne pričam na pamet, ali kako se zove, ako psi nisu probali, neka probaju, imaju neka 3 ukusa, kako se zove, mi ih imamo u našem shopu naravno, i jako su cool, bazirani su na nekim zdravim namirnicama, nekim vitaminima, kolagenima i tako dalje. Tako da kažem da ja sad ne pričam mnogo o tome. Pa super, eto, tamo si mi dao onako sledeći gosta koji mogu da bude ovde. Generalno zamisao i pet show i Njuškasta je samo deo pet show. Pričat ćemo malo kasnije o tome, ali to je to, da kroz Njuškast pričamo sa ljudima koji su u pet industriji,
toliko malih, lepih biznisa ima, ok, nisu to sve veliki. Onda, ajde da pozovemo to, malog vlasnika pet shopa koji će narasti i Bože zdravlje da naraste, da imate lanac, ali ovo su priče koje su vredne ono da ljudi čuju ono kako si krenuo, taj mali lokalni pet shop, odnosno taj iz kraja, znaš, gde kupuješ ono kad Jeste. ne ideš ciljano, nego znaš da uvek imaš u kraju pet shop koji ti garantuje da će naći sve na... I sa kojim se poistovećuješ, ja kažem ljudima, znači... Dobro, vi ste još napravili priču oko celog brenda i sve to i onda ste na neki mnogo veći nivo. Čak i da je samo pet shop, znači ti ideš da piješ kafu tamo gde je ne nužno gde je najjeftinije, ne nužno da ti cena diktira, ne nužno, ne ideš da ručaš tamo gde gledaš ono koliko šta košta, često ni ne gledaš, ali gledaš kako se tamo osjećaš i gledaš kakav je ambijent, kakvi su ljudi, kakvi su, ne znam, usluge i tako dalje. Čak i hranu, ajde i kafu, zanemarit ćeš ako ti je usluga i to. Apsolutno. To je ono što ja pričam od početka i to je ono što sam, i da kažem, našim zaposlenima i saradnicima, svima koji jednostavno su deo naše priče, pričam od početka. Znači, često nećemo biti najbolji sa cenom, često će naravno neki veći lanac od nas imati bolju cenu, to je tržište, to je mislim, matematika, to su uslovi, to je biznis. Pa to je stvar na koju ne možeš da utičeš, tako tako je. Ali ono što mogu da utičem je da budem ljubazniji od tebe, da budem energičniji od tebe, da budem ljubazniji od tebe. Znači, prosto to su neke stvari koje ti jednostavno ne možeš da kupiš, ne možeš da nametneš. To jednostavno moraš da imaš u sebi, da osjećaš, da tu neku energiju imaš, da sa osmehom pristupiš, ali da to ne bude fake, nego da stvarno budeš zahvalan što je neko odlučio da se vrati kod tebe u lokal, šta god da je. Je li to kafić, je li to pet shop, je li to došao kod tebe na slikanje, došao šta god, znači šta god da je stvar, prosto... U današnje vreme, pazi, toliko konkurencije, stvarno super je to što si rekao. Mislim, mora da poštuješ klijenta i da budeš zahvalan što je baš došao kod tebe. U moru drugih biznisa, u moru pet shopova ili fotografa, videografa, mislim, može da bira došao kod tebe lično, tako da... Kao što sam ti pričao da, znaš i sam, da bi se izdvojio u tom smislu kao građenja brenda ili, ajde da kažem, u tom građenje firme, toga, ja prosto, to sam pričao i mojim saradnicima, koji sam pomenuo malo pre, doslovno vizualizacija na tom nivou kao da, znači zamišljajte, ako smo sada sedimo kod mene u dvorištu i stvarno smo na nultoj fazi, ako ne i manje od toga, zamišljajte... Vidite dalje. Tako je, znači gledajte dalje, zamišljajte da sutra stvarno ne imamo neke ljude sa kojima mi radimo, možda neki naše zaposlene, možda neki lokale, možda i ovo, možda i ono, znači ajde samo dream big u tom smislu i prosto, apsolutno ne može u tvojim snovima, nema šta da te sputa, znači stvarno verujem da ta neka stvar u smislu te vizualizacije, naravno pričamo o zdravim ciljima, pričamo o nekim zdravim koracima i ne pričamo o avionima, kamionima, milionima, znači uopšte to je samo posledica neka koja će možda doći jednog dana. Ovde pričamo o nekim zdravim stvarima da ti se sviđa proces, da ti sviđa ti prvih godina kada se ne kvantifikuje svaki tvoj potez kroz novac. Tebi je najlepša stvar to što vidiš da neko kupio tvoj proizvod. Osjećaj, tako je. Taj osjećaj zadovoljstva. I to ne smeš da vezuješ u stvari kroz zaradu i da ti to bude, da ti kao preduzetnički bude da ti zarada drži ni na raspoloženje, ni da ti budeš kao, sad ja ako napravim toliko, ne, jednostavno preduzetnik moraš da budeš prvo, ajde kažem, može da se postane, ali se rađa generalno i to što preduzetnici rade, neki put se, lepo si rekao, graniči sa ludilom, ali to ti kao u investiranju veliki rizik, velika zarada, mali rizik, mala zarada ili nema, ali bitno je to da veruješ u to što radiš i da klijenti veruju što, ajde, ti kad veruješ, ali kad još klijenti vidiš da veruju u to što ti radiš, to je satisfakcija u stvari. Tu uživaš. Pa mislim, često pričam i sa nekim kolegama i ljudima generalno i to je lepota procesa, znači i onda skapiraš da moraš da budeš zadovoljan i da ti satisfakciju pravi sam proces. Ovaj trenutak sada, ovaj trenutak posle, ti neki divni ljudi koju poznaješ, kada vidiš da ulicom šeta pas sa tvojim duksom, mislim, pošalje ti neku sliku, jave se ljudi, kažu prelepo je, oduševljeni smo, lepo stoje. To nemoš novcima, znaš, nemoš to da iskažeš kao zaradio sam 2000 tog duksa, nije bitno, taj osjećaj kad vidiš u stvari psa na... Apsolutno. Tako da, apropo te priče, apsolutno jeste bitno imati tu neku viziju i to sve, kažem, ja sam to apsolutno njima propagirao, nisam ja sad nikakav vizionar, samo nekako... Uvek mora da bude jedan taj koji će biti, tako da... Ja sam ludilom gledao da punim celu priču, znači ja sam gledao da to moje ludilo ne splasne i gledao sam da ja generalno sam jako energičan i ja generalno sam takvog temperamenta i čak tome nekad preterujem, ali znam da mi u mnogim i poslovima i saradnjama kasnije donelo mnogo, konkretno jedan od najvećih lanaca s kojim smo sada napravili saradnju,
na bazi te energije smo mi na kraju izbuksovali tu priču, gde smo postali jedini domaći saradnik i tako dalje. Prosto to su stvari koje ne mogu putem pasive, ne možeš sad, poslao sam mail i priča je I završena. čekam, da li Otišao će da da odgovore, spavam, da. ne postoji. Znači, to ne postoji. Opet kažem, možda za nekoga, za neki biznis postoji. Ovo, iz mog primera, ono što ja mogu reći iz realne situacije, prosto to mora da bude takva energija da ljude opija, da prosto da zarazi, da i dan kada si stvarno i loše i kada ti nije do nečega i da motivišeš ljude oko sebe i to. Poslednji koga treba pitaš kako je i da li ima snage si ti sebe Pa tako samog je. i to je to. Mislim, ušao si Znači, u tu priču i apsolutno, tako da. da, po meni ta energija i ta ludačko verovanje i fake it until you make it stvarno, znači doslovno, idi na pregovore, pričaj da imaš ne znam koliko zaposlenih, pričaj da ne znam koliko vas Vidi, to je radi. sastavni deo preduzetništva, Tako da, je, znači slobodno to nisu nije bitno da li je PP ugovor ili Da. ugovor o delu, da li je zaposlen, ali jednostavno tako je, prosto, treba stvarno imati tu slobodu da veruješ u to i da nemaš nikakvu barikadu u tom smislu. Dobro, to je nešto stvarno što vas izdvaja, onako, pitao sam te malo pre šta vas izdvaja od konkurencije u tom smislu, ali to je to, vi radite brand, vi se širite na više frontova i sa fizičkim lokacijama i sa više različitih usluga i stvarno onako, mislim, mogu da kažem da lepo radite na... Hvala ti, ja kažem, mnogo mi znači takvi komentari, ljude koje upoznam i generalno iz ajde kažem, profesije ove naše, iz ove naše ekipe koja se tiče, da kažem, i ljudi koji generalno vole ljubimce i tako dalje, ali suštinski stvarno se trudimo da to bude kvalitet, suštinski se trudimo da to bude dugoročno i to je to. Nema prečice, nema preko noći, nema kombinacije, ja u to ne verujem. Znači, to je jedina poruka koju imam. Znači, prosto, to je jedina stvar koju mogu da kažem da od početka do kraja i to je to. Jasno, aj sad na blic, najprodavaniji proizvod, nešto što ti je, izvini samo, Da. pošto nismo najavili domaćina podcasta, ovo je Bagira i on nam je ovde domaćin, znači ja nisam domaćin, ja sam samo to nešto što, neko ko prenosi onako njegove misle, njegov sluga, tako je. Tako da Bagi, ali više na gazdu i više voli da ide onako iza kamere, ali evo, predstavim, neko emisiji nam se više, odnosno u Njuškastvu nam se prikaže više, neki put manje, evo danas je malo stidljiv, tako da... Da, mene se malo uplašio, što je logično s obzirom da na to kako izgledam nije čudno da se plaši, tako da sve je dobro da nije pobegao skroz. Ništa, na prvu samo, šta vam je najprodavanije onako, na prvu šta će pada na pamet? Nema šta, statistika kaže to su duksići. Znači ti naši duksići, iako logika ne bi trebala govori to, jer kao logično ćeš kupiti možda pre jaknu ili kabanicu, nešto što štiti od kiše i tako dalje, neće ti duks baš zaštititi toliko od kiše, ali duksići su toliko, da upotrebimo reč mladi, gotivni, to je stvarno tako fluffy, tako dobar kroj, to tako dobro stoji, to je tako udobno, do te mere da svako ko je video te dukseve, prvo pitanje je, ali može ovo za ljude? Ali imate za ljude? A kad će za ljude? Vidiš, eto ti odmah ideja koja se Pa, razvija. ajde da kažem da ne otkrivam, ali to je jedna od ideja koju mi smo sad i krenuli malo da imamo u radnji našoj i neku odeću za ljude. Izbacili smo majice koje smo skoro promovisali, ovi sa nekim cool porukama, ko tebe kamenom, ti njega granulom i tako dalje, tako dalje. Imamo neke baš dobre kopije, što je naravno deo ove dvojice kreativaca, bez njih ništa, neke cegere smo ubacili tako dalje, tako da gledamo da brand, ono što sam ti pričao, lifestyle, tu priču, tu celu ajde, kako bih nazvao, tu ideologiju oko celog tog brenda koji imamo i način kako se predstavljamo, da povežemo i sa vlasnicima. Znači, da ne bude samo za pse, da prosto i vlasnici se poistovete sa tim i da... Dobro, to mi je super, zato što i naša neka ideja je bila, ok, pas je tu, odnosno ljubimac je tu i naš portal je portal za ljubimce i njihove vlasnike, tako da super je to, krenuo si od ljubimaca i dodajemo vlasnike kao neminovne... Aktere. Aktere, tako je, tako da... Da. Ali ima nešto što stoji na rafu od aprila meseca da se nije prodalo, da niko živi ne pogleda na... Od aprila meseca da stoji, pa ne, ako mi veruješ, čak se prodaju i sred leta jaknice za pse, mislim, čak imamo i dostavu preko ovih sada online ovih aplikacija za brzu dostavu, prosto nekad se ja začudim kako ljudima valjda im hitno treba, prosto budu neki kišni dani i tako dalje, ili za poklon, ili ovako ili onako, to je za 20 minuta, pola sata na kućnoj adresi, tako
tako da sad bi te slagao da li nešto stoji, ali sigurno da ima nešto, neke igračkice ili nešto što se možda nije prodalo od aprila, ali većinski je to, da kažem, roba koja ide i mi smo bazirali ceo shop da bude premium. Znači, to je stvarno premium i super premium hrana i gledamo da, opet kažem, licemerno bi bilo da odeća bude vrhunska i da kao propagiramo priču da je to nešto vrhunski i vrhunskog kvaliteta i izdržljivosti i tako dalje, a da hrana bude ona koju ne bi davali ni svom psu, ni sebi i tako dalje. Znači, polazimo od toga da jednostavno i ta hrana treba da bude na nekom odgovarajućem nivou, tako smo i koncipirali ceo shop. To je super, opet se vraćam i da nas ideologije baš poklapaju, jer generalno na ideji kad smo krenuli sa pet showom bilo je ono, ok, javljaće se ljudi da se reklamiraju, da promovišem njihov brend ili bilo šta, može pod uslovom da bi mi taj brend, odnosno tu hranu ili šta god daje, dali Bagiju da jede, pije ili bilo šta, tako da Apsolutno. super. Da, sada ne nabrajam brendove, ali Ne, nema, prosto jasno, da, ali jasno ti je, razumeli smo se, ne da. postoji, prosto čak i ono, da li nešto, imali smo puno puta komentare, ovo se dobro prodaje, ovo bi vam bilo dobro, da ovo, da ono, sve okej, hvala puno na preporuci, ali ono zašto mi mislimo da je dobro, ono zašto je dokazano, tržišno dokazano da je kvalitetno, to je ono što ćemo ovde uzimati, jednostavno bolje da to bude manja zarada, bolje da bude manje, jer opet kažem, ovo je dugoročna priča i ko hoće brzu zaradu, Da, ne ide tim putem, ali jasno. Tako je, ne ide tim putem i generalno brend nije priča s njega. Mi ovde svi stojimo iz ovog brenda, znači ja i naše devojke koje smo zapošljavali, ja sam rekao, morate da razumete da vi stojite sada rame uz rame sa nama i mi ona je odgovorna, generalno ljudi kad uđu u taj pet shop, oni više neće, znači to ako se ona brecnula ili nešto, to nije više ona lična, nego ona El Chapo. Tako je, znači predstavljate nas, predstavljate nas i sve što budemo u budući uradili, to je zajedničkim snagama i tu uz pomoć vas, pomozite nam da mi postanemo bolji, da postanemo veći, postanemo jači, vama će svima biti lepo kao neko ko je pogotovo tu sa nama od starta. Nekako mislim da nema ništa lepše nego kao kada radiš sa nekim, da kreneš od nule i ta from scratch priča stvarno ima neku draž, da si bio tu kada je taj neki brend bio mali, da si mu pomogao se izgradi i tako dalje i vi ste lice tog brenda. Jasno, kako radite u stvari na edukaciji korisnika, odnosno kupaca? Dođu ljudi i pitaju, mislim, koja je razlika, ja bih prvi došao i pitao koja je razlika između ove hrane i ove hrane, tu opet moraš i da znaš, moraš i da si stručan i pretpostavljam da ljudi pitaju svašta. Da, ja sam neko ko propagira učenje svakodnevno, do kraja života, svakoga dana, mislim da je to stvarno jedina mantra koja treba da postoji u tom smislu. Tako smo i mi, kao što smo u početku učili o materijalima, o krojevima, o tome apsolutno ništa nismo znali, ni o čemu, mislim, ni koji materijal može, ni ne može, ni čičak može, ne može, rajfešlus, mislim, to su toliko, svako pitanje je bilo znak pitanja, znači to slovno ništa oko toga nismo znali, kao što ti verovatno isto oko toga sad nemaš pojma oko nekih stvari o kojih si počinjao, neke stvari si znao i tako dalje, ali prosto mi smo baš ušli u nešto grlom u jagode što totalno nismo imali veze s tim. Tako je i ovo, u smislu da smo apsolutno laici za to, ali je osoba koju smo zaposlili, devojka koja se zove Stefana, koja radi u šopu, samom je sa decenijskim iskustvom u toj industriji i neko koji je nama neke ozbiljne obuke napravio i gde smo imali ozbiljan onboarding na tu temu i tako dalje, tako da smo mi uz nju mnoge te stvari, edukacije i tako dalje, imali smo sastanke sa svim dobavljačima, pa smo se oni edukovali i tako dalje, to su brošure, to je sve, tako da za svaki od artikala kad uđeš kod nas u shop imaš prostora da se posavetuješ i da dobiješ konkretnu informaciju šta je bolje, šta nije, šta je za šta prilagođenije i tako dalje. Tako da ni tom problemu, odnosno tom izazovu, da. Tako je, izazov, nismo, da budemo korporativni, nismo pristupili na način lako ćemo, nego apsolutno polazimo od toga da moramo da znamo o svakom artiklu sve. Mislim, to je jedini uslov. Ako ja ne znam, ko će znati. Da, škakljiva tema generalno, jer ljubimci su ti, mislim, okej, svi pričamo kao deca, mi nemamo decu, ali to ti je to. Ti imaš neko živo biće kući i ti dolazim, ja tebi verujem i moram da ti verujem. To sam i sa Vladom pričao, kako smo izabrali njegov, nisam ni znao da je njegov pet season bio, kako smo izabrali da će Bagi baš u taj hotel da ide, zato što jednostavno ti ostavljaš, prvi put se desilo da ne može da ostane kod naših sestre, zetova, braće. Tako je.
I onda je bilo kao gde i ti jednostavno biraš ono, ok, najbolje biraš Tako je. da će imati uslove, tako da pretpostavljam i kod vas u šopu dolazim, informišem se i moraš da imaš tako neko ko ti je, Pa i znanje je jedna od stvari zbog koje ljudi dolaze. I tako mi je, gledam, ja često da kažem, posmatram kako ljudi komuniciraju i tako dalje. Znači, oni svraćaju i konsultuju se, to je taj komšijski odnos, oni vole, to je ideja bilo, da ljudi steknu poverenje i da mogu da se konsultuju, da pitaju, što bi rekao nama jedan drag trener, da ne kažem najveći strah mi je bio da u početku trenerskog posla me pita igrač nešto što ja ne znam da odgovorim. tako je. Da malo, kako se zove, Sad imam jednu digresiju na tu temu, apropo nekog profesora kad je na predavanjima smo bili i bilo je to kao šta biva kad te pita učenik, a ti ne znaš ili student da. i on kaže u tom trenutku da bi se izvadio samo kažeš ovako, odlično pitanje kolega, trenutno nije za to, doćete kod mene u kabinet i onda ćete, da, i to je to, tamo kupiš vreme. Da. Tako da Dok okej, ali to je snalažljivost i jednostavno to Jeste, proces učenja, bitno je da učite. ali je to, poenta je da je čovjek okrenut ka učenju i to je, cela filozofija je takva od početka, znači hteo si da učiš o poslovanju, hteo si da učiš o brendu, hteo si da učiš o materijalima, hteo si da učiš kasnije o hrani, sutra o nečemu drugom, o groomingu, ovo ono, apsolutno je sve novo za mene, ja niti sam groomer, niti apsolutno nešto znam o tome, to jest nisam znao ništa o tome, niti o šopu, ništa, ali prosto meni niko nije mogu da oduzme da ja provedem sate istraživajući o tome, učeći o tome, pronalazeći ljude koji znaju to da me posavetuju i tako dalje, i tako dalje. Znači, ako ti ne znaš, znaš ko zna. Tako i u današnje vreme do informacija makar može da dođeš, Ne postoji alibi. ako postoji, tako je. Tako, znači, ne postoji alibi da nešto nisi znao i da nešto nisi mogao, prosto ako ti ne znaš, ima ko zna. Tako I je. to je vrlo, znači samo nisi hteo, nisi želeo i to je to. A kada si otvoren prema ljudima i kada se postojiš, imate, krećeš se i jednostavno delaš, preduzimaš, što bi rekla naša lepa reč, preduzetnik, znači preduzimaš stvari, prosto uparuješ se i uvezuješ se sa ljudima koji imaju različita znanja iz različitih sfera i prosto na osnovu toga imaš i koga sutra da pozoveš i da se posavetuješ i tako dalje. Tako i naša saradnja sa ljudima dolazi prosto tako spontano i eto, to odgovor na tvoje pitanje da je jedan od stvari koja je tu specifična i da tu edukaciju stvarno trudimo se da to konstantno unapređujemo. Tako je. I super, ajde sad, mislim, pretpostavljam, viđat ćemo se mi vidim ja, u više emisije i ostalo, ali od perioda april do sada, ko je najinteresantniji ljubimac koji je bio kod vas? Jel imaš takvog da ti je ostao u pamćenju? Sad razmišljam. Ima baš na našem profilu, skoro smo snimali, da kažem, neke scene, tako idemo i intervjušemo ljude po parku, to nam je neki novi serijal i jedan od pasa koji inače i dolazi kod nas na šišanje i nasređivanje je Oskar. Oskar je inače beli vučjak, jako retka rasa i totalno onako atipičan. To je jedan ogroman pas koji je tako nežan, tako umiljat, tako poslušan da je to neverovatno. Tako da ima puno pasa koji su me stvarno oduševili, koji su jako vaspitani, jako fini i to je stvarno lepota kada se vidi da se ljudi bave, kada se vlasnici bave psima i da jednostavno ne dozvoljavaju da psi budu i razmaženi i anksiozni i ovako i onako. Prosto stvarno ima puno primjera gde nam dolaze jako fini psi, ali ajde kažem Oskar, tu nam je Oskar je broj jedan. možda najdraži, da, jer je tu i komšijski je pas, to je naša komšinica u pitanju koja je od početka tu sa nama, tako da neka bude da je Oskar. Oskar. A najsmešnija ili najčudnija situacija za ovaj period ovde? Jel imaš, sećaš nečega? Najsmešnije ili najčudnije? Pa imali smo tako neke situacije gde imamo pse koje kako se zove, zbog njihove silne energije, na primjer, preskoče ogradicu, na primjer, mi mislimo su u sittingu, da kažem, zatvoreni i mi vidimo psa koji mislili smo da ima šanse da preskoči ogradu koja je recimo ove visine, on samo preskoči i prebacio se zadnje noge, ili tako, mislim, prosto imamo tako neke pse koji su lucidni u tom smislu, ne naravno ništa loše, ali prosto toliko imaju neku nevjerojatnu energiju da nas oduševe svaki put, tako da recimo da su to neki psi koji su tako energični i koji nas uvijek iznenade. Jasno. Ajde sad malo se vratimo na vlasnike. Šta je neka, mislim, o tome šta si istraživao i šta si čitao, šta je najveća greška koju ljudi prave kod ishrane pasa? Danas je to jako kompleksna tema i ja kao neko ja nisam veterinar i gledam da apsolutno u tom smislu ne dajem nikakve savete. Tako je, da. U tom smislu,
osnova je logika glavna koja sledi je da stvarno treba se pronaći psu ono što je odgovarajuće. Znači, to je prvi osnov. Znači, Adekvatno. jedno je preporuka, ok, neko će preporučiti na kraju krajeva, tebi možda preporuči tvoj trener, neku ishranu, ti će vidjeti ti jednostavno ne odgovara. Mislim, morat ćeš sam da eksperimentišeš malo, morat ćeš negde da modifikuješ neke stvari i tako dalje. Naravno da je preporuka lekara, odnosno veterinara broj 1, ali ono što uvek gledamo, na primjer, i to je dobro zašto često od dobavljača dobijamo male kesice kao uzorke hrane i uglavnom gledamo da ljudima s kojima debatujemo i s kojima savetujemo na tu temu, koji nisu baš sigurni koju hranu žele, kad smo pomenuli hranu. Hranu, to je Da, koju hranu žele da koriste. Mi im uvek ponudimo i neke opcije da probaju dodatne ukuse, neki psi ne vole piletinu, neki su alergični, neki imaju problema sa gastro i tako dalje i tako dalje. Tako da u tom smislu gledamo stvarno da izađemo u susret, da imamo i tu široku lepezu u smislu ponude, a i da prosto ljude, da prosto znamo i kakva je platežna moć u Srbiji i tako dalje, da ne mora čovjek da kupi džak od nekoliko hiljada dinara, može jednostavno da proba uzorak hrane, ako ga imamo naravno u tom trenutku, da proba pa da vidi da li to odgovara psu, da malo vidi reakciju i tako dalje. Tako da i mi se trudimo da budemo prilagodljivi u tom smislu i da često i hrana ako je nemamo u ponudi nabavimo, ako je nešto specifično za njega, tako da u tom smislu gledamo da se prilagodimo na svaki mogući način svemu onome što oni žele, što im je potreba. Ali ajde da kažem gde najviše izazova postoji kada se pas navikne na jedan princip i na jedan režim, a onda nakon toga vlasnik želi da promeni. Kao na primjer kada je prekomerna upotreba hrane ili kada se pas jednostavno tako je, znači kada se preteruje sa količinama, ako je doza, ne znam, treba da bude nekoliko x grama, to se preteruje i konstantno, mislim, vrlo lako na psu možeš da vidiš kako oscilira kilaža, kao i na nama, vrlo lako vidiš da preteruješ sa tom hranom ili ne. Ajde da kažemo da je jedna od osnovnih stvari preterivanje sa hranom. Naravno, često ljudi polaze od toga, ja stvarno nisam za to da se ide ni u ekstrem, ono sad, preterivanja... 325 grama... Apsolutno, pas je životinja i prosto pustiti ga da živi, da uživa, mislim, i tako dalje u tim nekim spontanostima i ovo i ono. Naravno da će na livadi nešto da onjuši, naravno da će nešto da zagrize, da čapne, mislim, prosto to je normalno. Sad, vlasnici su uvek u strahu da nije nešto pojeo, da ništa progoto, ja sve razumem, samo hoću reći, malo slobode u tom nekom smislu nije na odmet, a opet s druge strane, ajde da kažem, naravno najlepše je moguće ako može da se sprema psu, da se kuva, da to bude sve, kako se sveže, ali svi opet kažem, vraćam se na onu dinamiku života i brzinu života, prosto nije moguće uvek to raditi, zato je neka preporuka da kada ne znaju da dođu da se posavetuju, znači da se posavetuju, da se prilagodi ta neka ishrana i da se prilagodi ta hrana specijalno njima i da na taj način gledamo da uopšte ne postavimo te loše navike, znači da od malena... Da u startu krene sa ispravno. Tako je, tako da ako me pitaš koje su to greške, to su te neke greške i prilično da kažem razmaženost, u smislu da ti ako naravno psa više nosaš nego što ga vodaš, mislim, ne možeš očekivati će šeta, ako nisi na vreme... Imamo primjer i maltezerke naše Ami koja je isto to, ceo život je bila u naručju i onda kad treba da se šeta sa njom ide 3 koraka i skače u krilo, tako da... Ne možeš kriviti psa, znači apsolutno je do vlasnika, kao i što je često odraz deteta su roditelji, slika i prilika, tako je, ne mora naravno, nije nužno, nije uzročno posledično 100%, ali prosto to je neki model, tako da iskreno ti kažem, ne bih kao konkretno neke stvari, ali da kažem najviše su to modeli tip ponašanja ili preterivanje u tom nečemu. U hrani ili razmaženost, tako je, znaš ti ga non-stop nunaš, non-stop kad ideš, daj evo samo ti meni čapkaj, i kako je rumen zdravo naše, kako je u narodu, kako je lepo, a u stvari nije tako. Gledamo i često da ih, ako možemo, prebacujemo sa, da kažem, nekih nezdravih navike, nezdrave hrane na neku zdraviju i gledamo da ponudimo neku priču, ako vidimo da psu nešto možda smeta, da damo preporuku da se proba, baš ono što sam rekao na te male uzorke, tako je, da prosto ljudi probaju i da vide, jednostavno nisu ni svesni možda nešto psu smeta, a da nisu znali šta je to, pa gledamo da otklonimo tu situaciju, pa menjamo tako tu neku hranu ili tako, ili poslasticu ili tako dalje, tako da ono što mi možemo, što je do nas je da se trudimo da ta hrana bude stvarno visoka kvaliteta, da sa nju možemo da garantujemo, da odgovaramo za nju, a na kraju dana vlasnik je taj koji svoje 4 zida postupa sa psom, tretira ga, hrani ga, istina. Čim se pomene hrana, on se uključuje. Da, vaspitava, tako da gledamo da budemo na nivou preporuke i neke dobronamerne sugestije, a na kraju dana je njihova uvek odluka. Da. Sad, ajde, dotičemo se one, mislim, lagano idemo na temu
onog što nas sve boli. To su lutalice, to su azili, to je nešto što ono, kad pitaš vlasnika psa šta te muči u celoj toj, i jedina stvar koju možeš da menjaš i koju, mislim, ono, sa njima nema šta, on je tu, pružati sve, ali taj deo lutalica, tu bi se onako popričao malo sa tobom. Kako, jeste imali neku saradnju ili sa azilima ili sa, mislim, ok, pomenuo si malo pre baš vezano da ko hoće da udomi, da jako lepa stvar da može kod vas da uradi tretman i ostalo, ali ste imali neku saradnju sa drugima? Konkretno, to jeste tema, naravno, koja svakog boli. Uopšte ne moraš da budeš preterani ljubitelj nečega ili neke rase ili nekog psa. Mislim, generalno, to je stvar koja te boli s ljudske strane i koja ti ne prije, pogotovo kad vidiš na ulici nezbrinutog psa ili ovakvog ili onakvog u nekom lošem stanju. To prosto emotivno, čovjek koji ima empatiju ne može da ostane ravnodušan i to stojim pri tome. Ajde da kažem šta je poenta priče? Poenta priče je da stvari, ja verujem u sistem, u životu, kao što setujem sistem u svojoj firmi i verujem da sistem je nešto što i sutra ja da nisam tu, sistem će funkcionisati. Tako mislim da sistem mora da postoji i u državi, odnosno u nekim regulatornim telima, odnosno u zakonu. Znamo svi da je u Evropi i u Americi su te stvari ekstremno dobro regulisane, u smislu toga da se neke stvari smatraju i krivičnim delom, vezano za pse lutalice, za napade, za zlostavljanja, za itd. Imali smo razne primere kroz istoriju, kroz novine, smo čuli strašne stvari se dešavaju, ali da kažem, polazim od toga da zakon mora da postoji. Čak ne samo da postoji, nego samo da se primenjuje. Tako je. Iznadili bi se ljudi koliko zakona postoji, a ne primenjuju se. Tako je. Mislim, generalno imamo emisiju i sa, normalno imaćemo sa pravnikom i ostalo, da ćemo stvarno dublje ući u to, da ja mislim da postoji jedan zakon koji vezuje tu krivicu za zlostavljanje životinja, zanemarivanje i ostalo, ali ta primjena sama mislim da nekako izostaje. Tako je. Kod nas znamo, svedoci smo svakodnevno da je zakon često selektivan, da je postoje rupe u zakonu u mnogo sfera i to je činjenica, ali hajde, to je globalna priča i to je priča, da kažem... Da, idemo šta možemo da promenimo. Sada pričamo... Tako je, to je priča na nivou zemlje i to su stvari koje mi ne možemo da promenimo očito. Za neke stvari se duše borimo da promenimo, ali dobro. Ali ono što možemo je da promenimo nešto u našem dvorištu. Tako da, ajmo da pričamo o tome. Mi kao Šapo, mi kao firma, ja kao pojedinac unutar te firme, mi često razmišljamo o tome i na tu temu, kako, na koji način najbolje te stvari promeniti. Konkretno, daću da kažem primer koji smo imali na modnoj reviji koju sam ti pomenuo u Delta City-u u oktobru je bila, sad će skoro godinu dana. Mi smo na toj reviji prikupljali i novčanu pomoć i prikupljali smo i hranu, ali i ekipa iz King Choice donirali su kiće i tako dalje. Postoji kod nas na Instagramu klip da idemo da idemo u Risku, to je azil koji je prosto ima nekoliko desetina i stotina pasa u tom trenutku imao, to varira naravno, ali u tom trenutku mislim više da su mi rekli da sad ne pogrešim, ali mislim da je preko 100 pasa u tom trenutku bilo samo u tom azilu, gde smo mi otišli da doniramo tu hranu, da popričamo s tim ljudima i tako dalje. Ono što mi možemo da uradimo je na tom nivou, da se svi nekako ujedinimo, da svako da neki svoj mali doprinos, konkretno naša odeća ne može mnogo da reši te neke probleme, ali recimo tako sve te neke, da kažem, eventove koje radimo i kada se pravi bilo kakva vrsta organizacija, uvek može da se odvoji deo novca koji će se donirati. Mi imamo i u samoj radnji, imamo, da kažem, jednu kasicu prasicu, tako je, koja je za šapice i koju planiramo da doniramo kada to bude se napunilo, da to bude jedna donacija od El Šapa, tako da... Dobro, vi kao pojedinac stvarno radite na tu temu i stvarno ima puno pojedinaca koji na tu temu rade. Ali je to sve na nivou pojedinaca, onako nemaš neki sistem da kažeš ok, kao što je, ne znam, kod ljudi UNICEF imaš koji ima sistem i koji sistemski rešava taj problem. Mislim da generalno problem pasa lutalica u Srbiji je sistemski problem koji ljudi hoće da reše i na način na koji mogu da ga rešavaju, oni ga rešavaju, baš kao što radite vi, baš kao što ćemo i mi raditi koliko možemo, ali mislim da je to samo jedan deo, da mora da ima nešto što je veće, nešto što će biti iznad svega, da stvarno reši problem toga da ti ne možeš da, ne znam,
da ne sterilišeš psa ili da jednostavno Da ga ne izbaciš kontrolisan, bez da ga izbaciš posledica, bez tako posle, da je. ga kupiš i da ga izbaciš na ulicu, tako da je. pritom ne odgovaraš za Tako to, je, jer to je krivično tako je. delo i je. jednostavno da daš primjer da to ne može Tako je, tako. da prođe nekažnjeno. Tako je. Mislim, to je psihologija, to je ono, ti kao mali dobiješ lošu ocenu, dođeš Znaš šta kući, ti niko sleduje, ništa ne a tako je, a ako se ne desi ništa, bit ćeš u fazonu, okej, pa kao, može opet, nije strašno, ovaj put je prošlo. Tako da, moramo da se pomirimo s tim da postoje umovi koji nisu možda najčistiji, možda da ne polazimo od sebe, da mi nikad nešto ne bismo uradili. Tako je. Prosto, očigledno, svedoci smo da u današnjem svetu ima puno i takvih stvari i da protiv toga se treba boriti. Ali opet kažem, sistemski se boriti. Opet ovo nije anarhija, ovo ne treba da bude bezvlašće ili da svako uzima vlast u svoje ruke i da sad ti i ja idemo po kraju i da delimo pravdu. Znači to mora sistemski da se reši. I ja sam apsolutno za to i apsolutno u svakom smislu ćemo se odazvati svakoj daljoj inicijativi, bilo vašoj, bilo čiji, uvek smo tu da pomognemo, da odgovorimo u našem domenu koliko možemo, apsolutno u svakom smislu. Jasno, jer opet i ti napušteni psi napolju, to nisu napušteni tek tako. Okej, ti imaš tu lutalice koji su stvarno lutalice, što kažeš ti Jackie na napolju, ali imaš masu pasa koji su izbačeni na ulicu. To su rasni psi koje su ljudi kupili To sad deci za rođendan Da. i onda pa okej, dete izgustiralo i pustim ga na ulicu. Odnosno stavim ga, bio je primjer i to sam pominjao, stavi ga na kupujem prodajem, pretpostavljam da ga neće ni prodati, jer je pas već godinu, 2 dana, ko će da kupi psa, Strašno. mislim, jako mi je žao, ali kad tako pričam, ali to Strašno. je Strašno. i onda okej, završit će na ulici, završit će negde usput, onako tako da mislim da je to problem veći, ove pse na ulici, ženkice se sterilišu i to je nešto, opet sistemski mora da se radi, to je stvarno grad i mislim da i dalje radi i veterina i ostalo da ti možeš da sterilišeš o trošku grada i to je nešto jako lepo, ali mislim da treba da se priča o tome. I mislim da opet grad je taj i država je ta koja mora da stoji kao neko ko Vidi, sve, opet pričali smo o edukaciji, generalno edukaciji u svakom smislu, znači edukacija, zašto ne bi postojali kako se zove, edukacija u školama, zašto ne bismo imali edukaciju. Sad te vratim zašto je Vlada i apropo kaže ti ne učiš kad si 10 godina, nego učiš detet koje je ovoliko i reciklaži i između ostalo kako se ponašaš i prema ljudima i prema životinjama i prema svemu. Pričali smo o tome, to je patriotizam, znači kada pričamo, hoćemo svi, volimo, mi smo Srbi poznati po tome da volimo da pričamo o tome da smo i patrioti, da volimo svoju zemlju i rodoljubi smo veliki. Po meni nema većeg primjera rodoljublja i patriotizma nego kada činiš dobre stvari, u smislu znači apsolutno. Ali ne da bi dobio orden, nego da činiš to apsolutno, to su znači to su bez... male, to su na tom nivou, znači vidio si da je vrućina, sišao si dole i odnosi činiti sa vodom, tako je. Znači sklonio si psa, pustio si ga da uđe u ulaz, pustio si ga da uđe u radnju, to su male stvari, znači hoću reći, mislim da na nivou mesne zajednice, na nivou opštine, to treba spustiti da se ta edukacija radi. Znači, to je po meni, jer nema kako ćeš objasniti malom detetu, kao što ti kažeš, kako je bitno da zasadi drvo, tako je bitno i da zna kako, mislim, to promenio se, prosto vreme se menja. Pre 20-30 godina nije bilo zamislivo da ti pas bude u kući. Apsolutno, u stanu, apsolutno. I šta ćemo sad? Mislim, nije bilo ni zamislivo da imamo mobilne telefone, pa šta sad treba da i dalje da vrtimo onaj fiksni na onu imaš dvojnika na internet kad ide centralu. Da, mislim, znaš, šta je sad rešenje da ostanemo zarobljeni u tom vremenu. Tako da, apropo toga, je to nova stvarnost? Jeste, psi su postali najbolji prijatelji čoveku, današnje vreme, pogotovo od pojave korone i od tog socijalnog momenta, trenutka straha, od tog trenutka neizvesnosti i tako dalje, znači prosto mnogi ljudi su, to kažu istraživanja, mislim to nije moj podatak, tako je, to je empirijski dokazano da je od korone krenula jako velika ta stopa, da kažem, generalno i ljudi koji su naravno udomljavali, kupovali i tako dalje, znači generalno sve više pasa se pojavljaju kod nas i prosto moramo da razumemo da i oni imaju potrebe i da u skladu sa tim i njima treba uređivati zajednicu, tu njihovu i svakodnevnicu, mislim koliko god to zvučalo ovako ili onako nekome, prosto ako već želimo da imamo pse, ajde onda da ih tretiramo na pravi način. Da, mi gledamo iz naše vizure ovde Beograda i stvarno moram da kažem da što se tiče Beograda, prvo mnogo pasa ima i ti sad u jednoj zgradi, pa mi na spratu čini mi se imamo 1, 2, 3 psa i mentalitet u Beogradu i većim gradovima se menja nekako, hteli ne hteli, nekako se ljudi prilagođavaju, ali opet po manjim mestima mislim da će proći još dosta vremena u smislu zato što i dalje tamo pas, ne kažem, ne generalizujem, ali kako je pre bilo, pas ti je za kuću, za dvorište i mi sad imamo
evo, skačem s teme na temu, na Redditu smo otvorili ljubimci Srbije. Nije bilo tema gde su bili ljubimci samo za Srbiju, onda je bilo da li ćemo da otvaramo naš forum gde mogu ljudi da se i da kucaju i da se informišu, i onda je bilo ajde napravimo, Reddit već postoji, znači samo ćemo pokrenuti temu i usmeravati ljude da tamo komuniciramo, i ovo je jedan način da mi komuniciramo, ali tamo mogu da dobiju odmah i mnogo brži feedback. Tako da, šta je bilo? Znači ti imaš po manjim mestima pasije za lanac i te klipove koje dobijamo, odnos prema životinjama, mislim da će proći još dosta vremena onako dok se stvarno ne dođe do onoga što mi hoćemo, da svest bude da je kućni ljubimac ili životinja bilo koja, ne mora to bude pas, može bude i konj, nije bitno, znači bilo šta. Mačka, da je to živo biće i da prema njemu moraš da postupaš i da, mislim, to je ljudski da postupaš kao i prema... Odgovorno, tako je. U najmanju ruku odgovorno. Tako je. Tako da stvarno imamo bezbroj primjera gde, mislim, i skoro su i kačili baš na Redditu i te snimke i to je stvarno mučno, ali jednostavno ajde da pričamo o tome. Znači, da ne guramo po tepih, jer ovo je jedan način da, eto, i mi pomognemo kroz to. Pričat ćemo... Širenje svesti. Tako je. Apsolutno. I zato i kažem, mi kao brend, nama niko ne sugeriše da te stvari treba da radimo, ali to je stvar ličnog osjećaja. Znači, ja osjećam da je potreba našoj zajednici pomoći na takav način. Znači, prosto, nama je to malo, a nekome može da bude stvarno mnogo. Tako da, kad bismo se svi tako na taj način ugledali i uključili, mislim da bi i zajednica bila drugačija i društvo bilo drugačije, ali ajde, to je možda neka utopija. Pa u ovom trenutku da. Da, deluje utopistički u tom smislu, ali hajde da verujemo da prosto možemo od malih primjera, od našeg dvorišta, od Tako je, šta mi radimo po tom pitanju, pa nek se ugledaju drugi na... Primjer, pa će možda neko reći, vidi ovu dvojicu tamo, što su oni bolji od mene, ajde ja ću. Tako da, u najgorom slučaju, to je jednu osobu da smo trigerovali da uradi nešto po tom pitanju, ili da sutra kada vidi... Bićemo zadovoljni. Tako je, da sutra kada vidi neki moment da može da pomogne, da prepozna to i da stvarno to učini. Tako da to nije stvar para, bukvalno to je to. Znači vidiš da je vruće napolje, sipaju čini vodu, mi stvarno imamo sreće u kraju ovde na Novom Beogradu da je stvarno svi jako puno ljudi koji vole životinje. Stvarno ima puno i pasa i mačaka i ostalo i stvarno ispred naše zgrade imaš jedno 3-4 čantrice koje su uvek pune. Ali to su te male stvari. Ne radi se samo o novcu. Opet, ako ne doniraš 100 dinara od 1000, nećeš ni 10.000 od 100.000, niti milion od 100 miliona. Tako da od tih malih, ok, ako ne možeš finansijski, možeš na drugi način, eto, tim nekim gestom koji svako od nas može da uradi. To je lepa stvar. Eto, kažem, ja sam dao ovde primere na koji način smo se mi pridružili tim akcijama, kako gledamo da pomognemo kada god možemo, tako da neka svako u svom domenu, ovo uopšte nije bitno koliko je to novca i koliko je to hrane ili koliko je bilo čega, samo je bitno da imamo svest i to je to da budemo ljudi pre svega i da pokažemo tu empatiju, da se ne izgubimo u celom ovom ludilu i ovoj brzini života i svega, da ipak zastanemo, udahnemo 2 puta i stvarno shvatimo da taj pas niti može da priča, niti može sam da uradi neke stvari, mi smo ti koji možemo da pomognemo, prosto ne može sam. A znamo koliko nam znači nekada i kad smo usamljeni, kad nam treba pažnje, kad nam treba ljubav. Kad dođeš besan s posla ili kad ti legne na... Apsolutno, tako da vodimo računa i jedni o drugima, a i o njima. Mislim, generalno o svim živim bićima. Da se setimo toga u tim situacijama. Sad mi reći samo šta bi bilo tvoj savjet roditeljima koji hoće da kupe ili da udome psa za decu? Pa dobro, ajde sad opet, mnogo bi lepše bilo da udome, naravno, mislim, ti psi su jednako, ako ne i bolji, i finiji, i lepši, i ovakvi, znači prosto nema, prosto toliko je različitih pasa i može se pronaći stvarno po svačijem ukusu prosto, tako da ne treba prvo da imaju stereotipe i da imaju bilo kakve predrasude da su tamo samo ne znam kakvi psi, ovakvi, znači to apsolutno nije istina. To je prva stvar, učinit će i dobro delo. Znači, ako je stvarno njihova ideja da imaju ljubimca, onda nema čak eto i uštedeće neki novac, a učinit će dobro delo. Znači, win-win je situacija u svakom smislu. Tako da, naravno da ideja da... Znači, vidim da ideš kao onom, ok, mi smo ti u domi, ne kupuj, ali kažem da se ne naljute ni ljudi koji kupuju. Ne, apsolutno. Pa može... Stvarno je svačiji izbor i jeste. Samo da budu svesni, jedni savjet koji imaju da budu svesni odgovornosti. Znači, apsolutno je to jedno. Uopšte nije bitno koja je rasa, uopšte nije bitno apsolutno ništa. Znači, odgovornost. Ako, ja sam svestan, evo ja sam živ primer, da sam svestan kolika je to odgovornost. I ja u ovom trenutku kada nisam kući od ujutru do uveče,
Na šta bi ličilo da ja konstantno, da ja ne mogu da budem sa psom, ko će da ga vaspitava, ko će se bavi njim, da bude tužan, da mu život prođe u tome što će on da mene čeka da ja dođem, da mu posvetim, ne znam, 5 minuta i da li ću stići tih 5 minuta, mislim, to stvarno ne liči ni na šta. Tako da, u tom smislu, savet samo, deca znaju da budu naporna, znaju da skaču po glavi, mama kupi mi, tata kupi mi i tako dalje. To nije igračka i samo to da razdvojimo da to nije igračka i tako nastaju onda kasnije problemi, da se ti psi izbacuju napolje i da ne znamo šta ćemo s njima, odslužila igračka ili je pas postao bolešljiv ili ovako ili ostario i psi imaju karakter i njima nije više toliko do igre kao nekad i ovako i onako i onda prosto dolazimo do problema o kom smo sada pričali. Tako da apelujemo, stvarno mislim da možemo zajedno da uputimo ta apel na roditelje, to deca ne mogu i ti i ja kao mali smo svašta nešto želeli, dobro da nam nisu dozvolili mnoge stvari, da stvarno 2 put, 3 put, 5 puta razmisle šta čine na duge staze. To je prelepa stvar, to je prijatelj za ceo život, to je uspomena za ceo život koji će to dete imati, ali čisto da procene svoje dete, da znaju da li ima odgovornost da može da se bavi njim na pravi način. Tako je, to je nešto, oduzimati vreme. Ne oduzimati vreme, ali jednostavno moraš da mu se posvetiš, moraš da radiš sa njim, odgovornost jeste velika, obaveza jeste. Nekog sam mišljenja onako, kad staviš sve na jednu i na drugu stranu, mnogo je to manja obaveza i mnogo je to nego ono što dobiješ. To je moje lično mišljenje, ne bi se svi složili, ne slažu se, pretpostavljam. Ok, tu imaš i dlaka, tu imaš i, ne znam, i šetanje i kad ti se ne šeta. S druge strane, ako gledaš iz pozitivnog ugla, prvo ne bi izašli napolje posle posla, to je kod jedan, ne bi šetao. Drugo, ako je ta dlaka najveći problem koji ja imam u životu, vidi, nek svi imaju, apsolutno. Da, Bog ih svi imaju. Tako je, tako da, ali jednostavno stvarno moraju da razmisli u tome da kad putuješ moraš da nađeš ili hotel za pse ili moraš da nađeš ko će da ti ga čuva. Tako je. Ili ćeš ga povesti sa sobom. Ok, Bagi voli more i mi volimo da putujemo s njim, tako da nama nije problem. Ima ljudi jednostavno koji putuju dalje, neće da se cimaju sa psom i hoće da ga ostave ovde, ali jednostavno samo bukvalno da porazmisle dobro, da ne ide impulsivno kupovina, pa kupim cipele i bacim posle 3 dana ako mi se ne sviđaju. Ovo je nešto koje, pritom i to dete će da se veže za ljubimca, ti posle objasni detetu zašto pas nije više tu, znači tu si napravio šov. Medveđu uslugu, što se kaže, da. Da, tako da slažem se s tim da ljudi treba da razmisle duplo, da ne bude samo kao ono, dete plače, evo ti telefon da ga smiriš, evo ti pas, smirio sam ga trenutno. Neću ja se bavim tobom, evo mi ćeš psa, nije to stvar. Tako je, mislim opet će spasti dete, tog psa neće šetati, ako je malo, šetit ćete ga vi. Tako je. A mislim da je jako lepa stvar. I druga stvar što je meni, masa ljudi se ne odlučuju čak da uzmu psa zato što idemo s onim da pas malo živi. Pas ne živi malo. Pas živi sasvim, možda mi živimo predugo, možda više na tome. Možda to, da. Zavisi iz vizure koje gledaš. Možda je to dobar ugao gledanja. Sad to je prirodno, kao i mi, što se rađaš i umireš na kraju, imaš te neke lepe uspomene i mi se trudimo, i svi vlasnici pretpostavljam da se trude da mu pruže ono najbolje što može. Ti jednostavno neke stvari, to je prirodan proces, da neko ugine ili da umre, nije bitno, ali ne treba to da bude, po mom mišljenju, ne treba da bude nešto odbojno zašto nećeš da uzmeš psa. Onda ne bi trebao nikad ni sa kim ni da se družiš, ni da se venčavaš, ni da, znači, sad ulazi u mnogo dublje, ali to je to, vuče, da. Poruka je, osnova, opet, ja kažem, uvijek volim se vratimo na osnovu, znači, osnova je to da, ako stvarno veruješ u neke odnose, u neku ljubav, u neku povezanost, u neku empatiju, to je sve ono što imaš i sa psom u tom smislu, znači kao i sa osobom. Mnogo su veće šanse da nećeš imati neke probleme koje možeš da imaš sa nekom osobom u smislu sutra da budeš i prevaren ili ostavljen ili ovako ili onako, pas je neko ko je stvarno dokazan čuvar, dokazan i zaštitnik. Veran kao pas, ne kaže se džabe, tako je. I onda stvarno, ako je to cena toga, apsolutno sve u životu ima svoju cenu, tako da naravno da i to ima neke svoje lošije strane, ali prosto i taj životni vijek je takav kakav jeste, ali baš zato je on tu da tebi učini život lepšim i da ti njemu učiniš da tih x godina koliko on provede s tobom, da mu stvarno budu zapamćeni. I vraćamo se na to, zašto ne bi trebalo uzimati, zato što ako si svestan već da ima ograničen život, naravno da ne bi trebalo... Mislim, svi mi imamo ograničen život. Naravno, ali kao manje od nas, hipotetički, kao sad, lepo bi bilo svaki taj dan priuštiti mu bar tu neku ljubav, jer oni ne traže više od toga. Znači, traže malo tih granulica, malo te koskice da glođi i da je to emocija, da je to ljubav, da je to posvećenost i ništa drugo. Sad kažem, iz našeg ugla šta je bilo? Ok, znaš da živi koliko živi, a šta možemo da napravimo
šta možemo da uradimo sada, a da ti on ostane nekako i posle toga u sećanju. Generalno, cela ideja Pet Showa, sad već prelazimo malo na Pet Show, pričali smo o tome, Njuškast je deo Pet Show platforme i neke digitalne zajednice koje mi pravimo između ljubimaca, vlasnika i cele pet industrije. Znači nekako okupljamo sve onako pod jednom kapom. Ideja je krenula od toga, ok, on ima životni vek koji ima. Ajde da napravimo nešto za njegovog života, znači dok je tu, gde će se pojavljivati kao domaćin podcasta, gde će nam biti u nekim kampanjama, gde će nam biti zaštitno lice, mi ga zovemo neformalni CEO, ali takav je, ne voli mnogo pred kamere, ali to je nešto gde ćemo zabeležiti i gde ćemo sutra, kad ga ne bude više bilo i kad pogledamo ovaj Njuškast, sećat ćemo ga se i radili smo nešto super i eto, jednostavno tu je sa nama. Postoje trag u vremenu tako je. o nečijem postojanju. Tako je. sad, mi smo krenuli, kažem, ja se naljutio sad s teme na temu, ali jednostavno mi se otvara onako, kad sam živeo sa roditeljima, nas je 3, i bilo je kao, ok, kupuje se pas, znaš, ja sam ti uvek bio, znači, hoću Vučija, kao hoću nešto veliko je ostalo i on je kao Maltezer. Maltezer. Tako ta igračka. Ne, ja se nadurio bio i ja nisam teo, kao mi idemo u pet shop taj da kupimo, to je Maza, idemo da je kupimo tamo, ja neću da je pogledam kao, znaš, pritom ja obožavam sve životinje i pse generalno, od malena, bilo kog, nikad se nisam ni plašio pasa, ali sam ih volio, uvijek sam teo da imam psa, ali ono Maltezer, čoče, ja sam tad već imao možda 20 godina, kao ne ide Maltezer 20 godina, ono, tremine. Međutim, to ti tako uđe pod kožu i neverovatan osjećaj, ko nije imao, ti kad, ono je ovoliko, bukvalno. Ne možeš da objasniš. Ne možeš da objasniš. I onda je Maza omazila 8 malih Maltezera, od toga je jedno uginulo i onda smo sve te ostale, znači tih 7, gledali negde da udomimo onako, znači planski je bilo da ima jedan oko, da je posle toga sterilišemo i da ostanu Maltezeri tu oko nas. Tako da je jedno dobila supruga, to ti je Ami, ona ti je sastavni deo Pet Showa. Drugi je Toni, drugi je ostao kod roditelja i on ti je zadužen. Mislim, generalno, naša priča ti je ovde da su svi naši psi zaduženi za nešto, neki segment u Pet Show. Tako da to ti, tako je. Tako da Bagi ti je normalno CEO, on ti lenčari samo putuje i ostalo, ima zaposlene i mislim, to je to. Toni ti je zadužen za vladin sektor, znači za lenčarenje, njemu samo daj krevet i on ti uživa tu, ne pomeraj me mnogo, neću ni da šetam. A mi, pošto putuje puno, tasti tašta dosta putuju na relaciji Niš-Bor, Beograd i uopšte su u pokretu onako, a mi ti je više provela na točkovima, Grčka i ostalo, tako da ti ona više u kolima provela. Luna ti je zadužena za taj humanitarni deo i nju nazivamo onako HR, pošto ona je najstarija tu i ona ti je tu za organizaciju, za balansiranje. Polite. Tako je, lagano. Imamo Korkija, negde inspiracija, isto jedan deo za Pet Show. On je imao problem, on ti je francuski buldog koji ima problem sa zadnjim nogama. I koji su im otkazali i onda peripetija da ti nađeš na jednom mestu prvo savete, drugo dobre veterinare, terapije, čuda, tako da on se oporavio uz te terapijice, uz te neke ljude, u stvari od tog čoveka koji i voleo bi stvarno, to sam pomenuo već da nam bude gost ovde, jer on čovek, koliko znam, pro bono radi to što radi, te protezice koje pravi, mislim da se prave od cevi za vodu. Imamo Noel, ona nam je zadužena. Ona je proždrljivica jedna i ona ti jede sve živo. Znači, nije bitno šta je na stolu, ona jede to. Ona je zadužena za to, za hranu. Tako da kad budemo dolazili u El Chapo, ona ti dolazi na degustaciju hrana i ostalo. Dobrodošli ste. I imamo Mazu. Maza nije više sa nama. Ona nas je prošle godine napustila, ali jednostavno, mislim, to je to zašto smo i krenuli. To je prirodan proces i ovo je jedan način, jedan blog smo pisali. Prvi blog je bio posvećen njoj, tako da eto, ko nije čitao, nek pročita i blog. To je jednostavno, eto, naš način kako možemo da im se revanširamo. Sad nastavljamo ovako, baš dotarili smo se Pet Showa. Jesi imao priliku da nas posetiš, jel si vidio šta radimo, kako ti se čini? Jesam, iskreno, nije da stvarno ja tebi Vojvoda, ti meni Serdare, ali pre svega svaka čast što ste krenuli, mislim, vraćamo se opet, kažem, na osnove i što ste skupili hrabrosti, što ste skupili energije i da se pozabavite nečim tako kompleksnim i lepim i emotivnim, nekako, ja kažem, sve te neke ideje, kao što i moja, prosto ideje, danas su sve ideje
izmišljene i postoje i tako dalje, nije stvar toga. Stvar je da ti doneseš na neki svoj način, da daš neku svoju viziju, da daš neku svoju notu svemu tome. Ja sam od prvog momenta još kad ste nas zapratili na šapu, to sam primetio i kasnije kad smo se i čuli i sve, sam ispratio i vidio sam da, stvarno sam vidio neku posvećenost u tome, u smislu ozbiljnost kako pristupate i samim, ajde da kažem, vi ste digitalna platforma i tako dalje, vaša dela su digitalna, tako da sam to je... Za sada. Za sada. Kažem da ne otkrivamo puno, ali... Da, dobro. Ali ono što sam video tada je stvarno da kažem da mi se to jako sviđa i baš sam rekao i saradnicima mojim da donekle i meni je pre šapa ideja negde bila, ono što sam ti rekao, da kažem, pravljenje neke platforme da će biti, to na kraju nije ni dobilo konačnu, da kažem, izgled, ali je negde ideja bila apsolutno ovo što je vama bila logika, da se napravi taj community, i vama je ta ideja šira, znači da se pravi zajednica, da se ljudi umrežaju, osim što je praktično, da ima stvarno neku dubinu i širu priču. Tako da, apsolutno sam zagovornik te ideje od početka i mislim da je apsolutno potrebna i mislim da je apsolutno korisna. Tako da neću mnogo da vas hvalim, hoću da nastavite da radite kao i do sada, da se trudite i da i ovde kao deo celog procesa vam dolaze ljudi koji su iz industrije, koji imaju neke lepe priče da podele i da stvarno ceo taj koncept koji pravite da stvarno nastavite u tom ritmu. Pa hvala ti onako na lepim rečima. Da kažem, na samoj toj ideji, to je jedno ideja, drugo je šta je i Njuškast je došao ono kao jedan vid, samo nastavak toga gde mislimo da se širimo i ostalo. Ali šta je bio koncept? Ok, imamo vlasnike, imamo ljubimce, imamo 5 industrija, a da spojimo, da napravimo lepo i korisno. I onda je to krenulo to je krenulo kao listing, gde ti možeš i dan danas, ja pozivam sve, mi smo krenuli od tih velikih grupa kao što su pet shopovi, veterinari, oni su ulistirali kod nas, ali smo onda dobili tako upite od nekih malih biznisa, preduzetnika i to je nama jako drago da ti imaš te radnjice ili te ručne radove za ljubimce. Ja pozivam sve stvarno, evo, vi ste se ulistirali, to je par klikova, potpuno besplatno. Mogu da kažem da ste stvarno bili efikasni, da ste nas čak i podsjećali, da smo mi bili ti koji smo zaboravljali da pošaljemo i tu sam vidio da ste, meni te stvari pokazuju mnogo. Sada šalu na stranu, ja sam neko ko ima taj focus mod i generalno volim da budem taj koji generalno volim da posao bude na tom nivou, znači da jednostavno dok ne završimo nema opuštanja i kada sam vidio da je vama da vi niste kao ovi nisu poslali kao lagano, kao biće, neće biti, taj pristup nikud ne vodi i ja kada sam vidio kad ste bili ekipa podsjetnik, vidio sam odmah da vi stvarno se bavite tim i da je vama bitno da mi tu postojimo i da mi je bitno da se ta baza širi, da se ta zajednica širi, znači ozbiljno ste shvatili svoj posao, tako da meni je, kažem, taj narativ mnogo bitniji od toga šta je sada, jer mi to pokazuje šta će biti u budući. Dalje, da. Generalno, mislim, svi smo imali privatne onako biznise gde si bio sam, krenuo kao preduzetnik, Pet Shop je stvarno sa timom ljudi u pozadini, sam si rekao, jako je teško napraviti sam nešto da radiš, što je nemoguće, ti imaš podršku, ja mogu da se pohvalim stvarno da imam podršku Anete partnera na 101%, ali generalno za ovakav vid biznisa mnogo ti šire treba i nama je ovo bukvalno učimo i bukvalno mislim da smo sastavili dobar tim i to je to da ti moraš da imaš i dobrog programera. Srećom, to nam je kum Miloš iz Niša i on ti je zadužen za ceo taj deo što se tiče online i čovjek barata time i ja se tu ne mešam, što ti kažeš, moja neka vizija, ja sam vizionar i znam deo otprilike, tebi se ne mešam, kažem ti samo i dogovaramo se šta i kako, na koji način. Aneta ti je tu zadužena za vođenje projekta i ona ti je taj Scrum Master u tom delu da sve fercera... Da vas drži u vinku. I ovog i sa svima da bude dobro i ostalo. Imamo sestre koje su ti za ideje, one su ti mlađe, možda su tu tvojih, mislim kad kažem mlađe, mala nam je razlika, ali one su ti sa idejama, sa TikToka, sa to što nam mnogo znači da nam dođu... Ti si već boomer za te stvari, ti to ne razumeš. Ne mogu s tom da pričaju uopšte na te teme. Znači, slušaš njih i to što ti one kažu, to je. Onda prati trendove, možda u tom trenutku ne, ali valja da ih čuješ i da vidiš gde ide. Apsolutno. Imamo braću, to jest brata, i imamo zetove koji su opet tu ona spona da se nešto odradi, da opet sa nekim svežim onako razmišljanjima da nam daju neki boost. I oni su stvarno, imamo Anju koja je koleginica iz korporacije s kojom sam sarađivao
i imamo zajedničkog prijatelja, čak i ti i ja sa njom, tako da ona nam je tu i to je deo koji je meni onako ok, znam, ali nedovoljno i to je neko čime, znači pogotovo za ovakav projekat koji vodimo, to neko time treba da se bavi. Da. Tako da napraviti ceo tim ljudi da to sve fercera kako ide i to je nešto nama vežba i mislim da onako da idemo, čini mi se da idemo, da, kako idemo smo... tamo gde treba da završimo. Pa da, sad. Ali to je to ono što se vraćamo na tim, na tim ljudi bez tima. Bez ljudi ništa. Znači, to je ultimativna poruka koja stvarno se mora, ovo sve što si ti sad nabrojao, bez tih ljudi ti si ništa. Ništa, znači, ti si na ideji, samo koja... A ideja je ljudi, kada ja se naježim, kad mi neko kaže, što sam imao ideju. Okej. I dalje, da, gde smo. I šta si? Jesi sutradan možda ustao da nešto po tom pitanju uradiš, ne kao ideja. I šta sad čekam pare da padnu, čekam ti vi da dođete, da mi upadnete od u stan i da mi kažete, ajde, ti imaš ideju, ajde, mi ćemo da te, ti si vizionar, mi ćemo s tobom da... To prosto ne funkcioniše tako. Tako da, onog momenta kad ste odlučili da zasučete rukave, i to samo govori koliko ljudi stoji iza jednog procesa, behind the scene, je ovde, a neko bi rekao, ovo je platforma, a da, šta je to, to je neko, to neko lagano ono, i ja to pomislim laički, da, sad ću ja to, važi, evo, slobodno probaj. Da, pa vidi da li može, da. Slobodno vidi, znači to je jako puno odricanja, jako puno ljudi i to je ono što mi se sviđa, zato kažem, zato mi je drago kad upoznajem takve ljude, jer ono što je zajedničko je baš to, znači taj procesi koji se dešavaju, kao što Šapo ne bi bio nula, ja da nemam saradnika koji imam, to je apsolutno jedna nula, ne jedan, to je nula, znači ne bi postojalo. Minus, znači prosto ostalo bi na tom nivou, znači to je toliko sveobuhvatno, to je toliko stvari. To je nemoguće da jedan čovjek da se bavi tim, mislim, to je apsolutno, a pritom da pričamo o tome da ti ljudi imaju neke vrednosti, ljudski i ovo i ono, da možda se osloniš na njih i vrline i tako dalje, to je već nešto baš veliko. Tako da to ti je bila naša polazna osnova i naša ideja. Sad, kako je to krenulo i kako su partneri krenuli da se ulistavaju, onda smo gledali, jer mi moramo pokrijemo, u stvari hoćemo da pokrijemo i jednu i drugu stranu, znači i vlasnike i biznis. Onda kao što možemo da uradimo za korisnike, za nas, šta je bilo okej. Pa je napravimo da čovjek može da se registruje na našem portalu, tako da to je bila neka funkcionalnost koju smo uveli, sad može da se registruješ isto, hoćeš Googlom, hoćeš mail adresom, da napraviš profil svog ljubimca, znači da ubaciš, imaš psa i papagaja ili ribice, znači možeš da registruješ jedno i drugo, tako da i napraviš bukvalno jedan profil, da možeš da staviš sliku ljubimca, da možeš da staviš neki opis, da možeš da staviš nešto što je interesantno o njemu, ali ono što je, zašto smo pokrenuli uopšte to, ubacili smo funkcionalnost da možeš da staviš podsjetnik za vakcine. Opet iz naše Google-a, opet iz toga, imaš veterinare koje te zovu neki ne, većina, ajde, makar ono što smo čuli je da ne. I onda kao što možemo da napravimo? Pa napravimo taj podsjetnik. Dovoljno da upišeš, odnosno da izabereš datum poslednje vakcine, tipa jun ove godine. Sledeće godine kad ti se približava jun, 30 dana pred taj datum, tebi stiže mail, za 30 dana ti ističe vakcina, odnosno idi kod veterinara i vakciniši psa za besnilo ili protiv zaraznih bolesti. Vrhunski praktično, da. To je nešto, kažem ti opet, cela platforma je na naš uzorak. Rešavanje problema. Tako je, da, nešto što je nama, pogotovo što putujemo sa njim i test na titar, znaš kako ide, Novi Sad, čekanje i ostalo, znači možeš vodiš računa, a opet koren svega je zdravlje njihovo. Tako da, eto, ako ne vakcinišeš u 30 dana, stigne ti reminder za 15 dana, možeš da snuzuješ i kažeš, ok, vakcinisao sam i automatski se podsjetnik prebacuje za sledeću godinu. Ako ne uradiš ni to, posle 15 dana, dan pred istek ti kaže, čoveče, znaš, idi vakciniši ili reši. Ajde, molim te, reši ovo. Tako da, eto, to je nešto što eto, opet na taj način pokušavamo da rešimo stvari. Ima tu, kažem, mnogo stvari, ne smemo se rasplinjavamo i stvarno gledamo da idemo korak po korak, osluškujemo stvarno i ono što nam kažu korisnici. Od onoga što smo mi krenuli, evo, čuo sam stvari i od tebe, čuli smo i od drugih gosti, čuli smo i od vlasnika i oni koji su ulazili na portal, šta bi možda trebalo da ubacimo, šta bi trebalo da uzeti. Sad vraćamo se opet na imamo viziju neku, svašta ti ljudi govore sa strane, mnogo lakše ti to kažu, gledamo da ih ispoštujemo, da poslušamo, da vidimo da li nam se to uklapa trenutno, ako ne, kada će nam se uklopiti u celu sliku, ali jednostavno ovo je proces koji traje. Ovo je proces, evo, i ovaj njuškasti jedan deo tog odrastanja Pet Show RS-a, tako da to je samo jedan korak onako kako idemo ka tome gde hoćemo da stignemo. Ovo je stvarno
veći iskorak, kažem, zato što ti, sam pet show je organizacija, sam El Chapo. Sad ti treba dovedeš i goste da mi pričamo, da to bude edukativnog sadržaja, znači da odgovorim i na pitanja koje ljude stvarno zanima, da opet imamo miks gostiju, da će biti i veterinari, da Mhm. ćemo pričati ono, ok, ti kažeš ne mogu da preporučujem i to je super s tvoje strane, jer nisi stručan, nisam Tako ni je. ja volim da čujem od tebe, Neodgovorno bi bilo i neozbiljno tako je, da ulazimo u tu tako tematiku, je, prosto, iako smo skloni generalno da radimo da te sve stvari, znamo, da. da relativizujemo i diplome i zvanja, tako da apsolutno da, mislim, uopšte u tom smeru gledam da se držim svog domena, ono što ti kažem, na osnovu iskustvenog nekog Tako metoda, je. na osnovu neke Nije prakse, preporuka, tako je, ono čuo što sam da... kod nas, da Tako je, kažem, je iskustvo, evo, dosadašnjeg rada od nekoliko meseci sa našim potrošačima. jasno. Kažem, imaćemo emisije koje će biti baš stručno, recimo, za veterinu i onda mogu da postavim pitanja, ono što i mene zanima, ono što ljude zanima, baš stručno, jer Da, ljudi su zato tu. Ali, kažem, jedan segment su ljubimci, njihovi vlasnici, drugi segment je onaj što ja volim, to je taj preduzetnički deo i ti mali biznisi u pet industriji kojima treba prostora, kao i nama, da ispričaju svoju priču, da se približe ljudima, jer generalno i taj brand koji pravite, to, moraš da budeš prisan sa klijentima i sa apsolutno. korisnicima. Tako da, eto, mi se na taj način trudimo. Apsolutno i vaš trud se vidi i kažem, na nekim malim stvarima se primećuje koliko pažnje pridajete tim nekim detaljima, tako da kao što smo pričali, dugoročno trčimo maraton, tako Tako da je, ne sprint. priključujete se trci, ima nas puno koji trčimo taj maraton, tako da tu smo da se pomažemo i da zajedno guramo tu neku zdravu priču. Vidi, meni je stvarno zadovoljstvo i što sam i tebe upoznao i što ćemo upoznati verovatno kroz ceo i sadržaj mnogo ljudi i ti si mi preporučio i Da, dolazit će tu ljudi i stvarno to zajednica, umrežavanje i to je to, ali generalno zajednica je jedna platforma gde mislim da možemo, kad nas bude mnogo više i kad nas budemo svi pod jednim, mislim da ćemo moći drugačije stvari da postavljamo. Ne sme da bude sujete, ovde nema, ja niti gledam niti tebe, niti partnerski, ne možeš da gledaš kao konkurenciju, odnosno svi, ajde da se damo naš maksimum. mhm, Ti ćeš biti bolji u nečemu, ja ću biti u nečem drugom, ali generalno jedan je cilj, šta tako je, hoćemo. Znači, tako je, to je to za tako je. životinje, za ljubimce i ajde da se ne gledamo kao konkurencija u bilo kom smislu. Ja kažem, ok, niti ste vi nama, niti, ali eto, danas, sutra, ne znam, otvorimo ovo ili vi pokrenete nešto. Nismo konkurencija, svi smo sa istim zadatkom tu da... Prosto ima prostora za sve, mislim, Tako je, apsolutno, to tako je, jedno ne kosi drugo, jedno ne potire drugo, tako tako je. da, apsolutno. Da, Lazo, približavamo se kraju lagano. Nažalost. Da, vidi, ja kažem prvi put si ovde, ali razvijat će se ova tema, imaćemo mi još podcasta, odnosno njuškasta Da, zajedničkih ovde. da. Reci mi tvojih 5 zlatnih saveta za ljude koji planiraju ljubimca. Ok, dotakli smo temu, ali eto za kraj da kažemo nekih pet stvari koje, tvoja preporuka. Pa, pre svega ono o čemu smo pričali da ne kupuju impulsivno, da budu odgovorni, da razumeju potrebe te rase, nije svaka rasa ista, neki psi su hiperaktivniji, neki manje i tako dalje, prosto da razumeju da neki psi više im odgovara da budu na polju, imaju dužu dlaku i tako dalje, prosto da naprave jako dobro istraživanje pre nego što uopšte odluče kog psa žele, da razumeju i svoje potrebe, a i potrebe tog psa. Tako da uopšte ne bih, da kažem, to je sve već, ajde da kažemo, subjektivna stvar, šta se kome sviđa i šta ko voli, ali negde samo mi je bitno da to bude prilagođeno, ono što smo pričali, uslovima i tome šta u datom momentu ti može. Znači da doslovno procene situaciju svoju, vremensku, finansijsku, u svakom smislu, šta mogu da pruže u datom momentu i to je to. I da na osnovu toga biraju. Tako da zlatni savjet bi bio samo to da očekivanja svoja nameste dobro, da u smislu da ne očekuje od psa nešto što neće dobiti, niti da prosto jednostavno najlakše je kupiti psa. To je samo odeš, kupiš, završio si, ali razmišljati o narednim koracima, šta sve treba tom psu, koliko treba, pričali smo i vremena i prosto to će nekad biti, nijednom psu nije zagarantovano da će biti samo zdrav ili da će biti samo veso i tako dalje, prosto to je živo stvorenje. Tako da budu spremni na sve te okolnosti i taj život je poprilično isto, može biti i turbulentan i ovakav i onakav, znači moraju da budu spremni da se komituju apsolutno. To je jedini savjet koji bih imao onako ultimativni za to, da apsolutno budu spremni na taj potez u svakom smislu. Znači, dobro da istraže, dobro da razumeju svoje potrebe i potrebe psa
i onda su odlučili na taj potez. Jasno, mislim, super je savjet i to je ono što smo i pričali, kažem, da razmišljaju o svemu pre nego da uzmu, jer jednostavno to nije igračka. Jest, apsolutno. Lazo, opet kažem za kraj, ja privodim kraj onako studiozno, tako da moće ova epizoda da ide iz više delova i to nam ide lagano. Sve tužna violina, Da. fali. Spremili smo ti jednu igricu za kraj. Ali jako je prosto. Ovo mi nisi rekao. Dobro. To nisam rekao, ali to je nešto što će svaki gost da odgovara neka pitanja, to onako brzinska. Dobro. Znači, reći ti pojam, odnosno 2 pojma, ti izabereš jedan. Jako prosto. Dobro. Može? Da. Kuca ili maca? Kuca. Zec ili kornjača? Zec. Akvarijum ili terarijum? Akvarijum. Vučjak ili maltezer? Vučjak. Jedan maltezer nikoga neće birati, ali dobro. Da. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pokupi. Super. U domi ili kupi? Pričali smo u domi. I baci petardu ili baci šapu? Baci šapu. To je uvek. Da. Za El Chapo. Lazo, hvala ti puno na današnjem druženju, stvarno mi je bilo zadovoljstvo i onako jako prijetan razgovor i stvarno kao kod kuće, da generalno i jesi kod kuće, ali eto, to nam je negde i bila ideja. Hvala vama već sam vas nahvalio i svaka čast na svemu što ste organizovali, jako je lepo ovde kod vas, jako sam se lepo osjećao i drago mi da sam među prvim gostima i nadam se ćemo proslavljati neki XY broj, neki veliki podcasta kroz neko vreme i kada god bude prilike tu sam na raspolaganju i za što god bude trebalo u smislu bilo kakve organizacije, bilo kakve akcije, El Chapo uvek smo tu. Imaćemo mi, Lazo, ne sekiram se, jako dobru saradnju, tako da... Hvala još jednom puno na pozivu i na prilici da to isprezentujemo ljudima koji nisu znali. Ništa, ljudi, hvala i vama što ste nas slušali ili gledali. Kažem, Njuškast je deo Pet Showa i kroz ovo jednostavno gledamo da približimo sve teme koje vas zanimaju i koje vas se tiču, a imate ljubimce ili planirate da imate ljubimca, tako da kroz različite goste, kroz različite priče i ja generalno sam, ajde da kažem kao voditelj ovog Njuškasta, učim. Jednostavno komentarište, ako smo negde pogrešili, slobodno pišite u komentarima, nije sramota ni ne znati, kažem, zato i dovodim goste i pozivat ćemo goste koji to znaju i koji će nam odgovarati na ta pitanja, tako da svaka sugestija dobrodošla, svaki ne zlonameran komentar je dobrodošao, bilo kakva preporuka, izađite na Pet Show RS ukoliko niste, registrujte ljubimca, ukoliko ste vlasnik nekog biznisa koji se tiče peta, da li je to pet shop, da li je to grooming, da li je to bilo šta, šetač pasa, uđite na naš portal, klikom na registraciju, registrujete se i postanete partner za par klikova i jednostavno budimo deo te šire zajednice koju nudimo i koju želimo da stvorimo u Srbiji. Ono što me uvek opominje naš neformalni CEO, to je bagira i to je nešto što moram za kraj da kažem. Namerno ostavljam za kraj, ali kažem, non stop me kritikuje ovde. To je to neka njegova poruka na kraju svake, i to će biti generalno poruka na kraju svakog Njuškasta. To je to, ljudi, pričali smo, pokupite za svojim psom, to nije sramota. Jednostavno to je vaša obaveza, nemojte da vam bude niti teško, niti da se pravite da niste videli da je odradio šta je odradio, da okrećete glavu, uzimate telefon i šta god u tom trenutku, da vam opravdanje bude to što nema kanti. Slažem se, ni na Novom Beogradu sklonjene su kante, ali jednostavno to je tvoja obaveza. Uzmi, pokupi, odnesi kući ili odnesi u kontejner, svaka zgrada ispred ima veliki kontejner. Tako da kesice su jeftine, ukoliko i ako smo dotle došli da nemamo za te kesice to, pišite nam, postoji način da obezbedimo te kesice za ljubimce. Ono što je druga stvar, to je da je sada vruće, o tome smo pričali, potrebna je životinjama voda, to je ono što možete da uradite, ukoliko nemate ispred zgrade činjenicu, uzmite od sladoleda, od jogurta, od bilo čega, snesite dole, pomoći ćete i uradit ćete nešto dobro. I na taj način, eto, nije finansijski, ali jako lep gest i jako human gest koji ćete odraditi. Tako da, Bagi, hvala ti uvek što mi spominješ to i što apeluješ da to ponavljam.
Treća stvar, kad je ovako vruće, ne ostavljate ljubimce u kolima, jako je toplo. To što je vama 10 minuta, njima je mnogo toplije, imaju krzno i jednostavno možete im napraviti problem veliki. Imali smo raznih situacija, imali smo različite priče, tako da ljudi, ako ide sa vama kolima, izvedite ga i neka bude sa vama. Sada manje više ispred svake radnje imate da vežete psa, mesto za mene ovde, zakačiš ga i mnogo je bolje nego da ga ostaviš u kolima. Naravno, moramo da pozdravimo sve drugare iz kraja Bagijeve, to je već neminovno od Zoji preko Rubi, Paše, ne znam, Bele iz grade, to je cela ekipa tu iz kraja koja je sastavni deo pet show-a. Izvini se ako si nekog zaboravio, znaš kao, Tako je, nadam se da nekog nismo zaboravili. To moram uvek da kažem da se ogradim, to je samo jedan deo i u svakoj emisiji ćemo pominjati po nekog da se niko ne bi uvredio, ali kažem, to je cela ekipa tu i naravno pozdrav za celo njegovo društvo iz pet show-a, to je ekipa koju smo već spomenuli i bez koje sve ovo ne bi funkcionisalo, svako od njih ima taj neki segment koji isprobava, testira i radi. Tako je. I naravno, ono što je poruka od mene, to je, ljudi, lajkujte ovu epizodu, šerujte nas, subscribe, to ono, like, share, subscribe, tu nam pomažete da budemo vidljivi i drugima, algoritam jednostavno radi na taj način, bit ćemo vidljivi i drugima, drugi će da pogledaju, šerovat će nas dalje, jednostavno ove priče i ovakvih biznisa, ali i priče koje su vezane za ljubimce, želimo da čuje što više ljudi. Tako da, eto, to je nešto što možete da uradite. Nadam se da ste uživali u epizodi. Lazo, još jednom hvala ti puno i vidjet ćemo se definitivno. Zadovoljstvo je moje, hvala tebi.